Mi se dogovaramo za naše susrete, ja mislim po duši, nekako mnogo ranije i onda se ti susreti dogode kada im dozvolimo i nekako ih prepoznamo i možemo stvarno nekako da dobijemo puno, puno iz toga. I kao deca imamo svoju prirodu i mi negde u nekom momentu zbog svih rana ili bola ili neke nesnoće je gubimo i onda nam treba neko vreme da se vratimo tom detetu u sebi, jer tu je naša suština. Priroda je nama pokazala sve. Nama ako smo u stanju u ovoj užurbanoj sredini kojoj živimo, da se vratimo tom delu, da stvarno nekako čitamo iz nje. Sve, bukvalno nam je sve dala što je jednom čoveku potrebno za život. Mi ne možemo da gradimo naše zdravlje na patnji drugog bića. Znači, to je više nego ishrana. To je nekako jedan stav koji kada svesno donesemo, mi jednostavno ulazimo u prostor nepovređivanja. Ja verujem u snagu prirode, ja verujem u inteligenciju ove naše laboratorije. Ona je mudra. Mi ne treba da je blokiramo, mi samo treba da je damo nešto što je prirodno. Znači, da bi mogao da se nosiš sa svim što se dešava, potrebna je visoka vibracija, ljubavi, zahvalnosti, vitamina, minerala, prirodnog, bez nasilja, bez ubijanja. Tako da u stvari kakao nosi tu poruku i preneo je tu poruku. Nismo mi u stanju da volimo bilo šta drugo dok ne zavolimo celog sebe. A to je divan put i besplatan je i slobodan je. Dragi moji, dobrodošli u Kosmičke putnike. Ovde vaš domaćin Damijan. Želeo bih svima da vam se zahvalim na dosadašnjoj podršci i fenomenalnoj energiji koju mi aktivno pružate. I sve nove gledalce bih želeo da upoznam sa tri načina putem kojih možete da podržite viziju i nezavisnu produkciju ovog kanala. Prvi način jeste naravno da me zapratite, odnosno da se subscribe-ujete i da uključite notifikacije kako biste stalno bili obavešteni o novom sadržaju koji će aktivno biti objavljivan na ovom kanalu. Drugi način jesu jednokratne donacije putem PayPal-a, koje ćete moći da izvršite uz pomoću linka koji će stajati u opisu ispod svakog videa na ovom kanalu. Treći način jeste da me zapratite na platformi koja se zove Patreon, gde ćete imati pristup ekskluzivnom sadržaju i gde ćete takođe premijerno moći da gledate epizode Kosmičkih putnika 2 dana pre nego što bilo koja od tih epizoda bude objavljena bilo gde drugde na internetu. Pre nego što počnemo, želim da vam predstavim moju današnju gošću. Ona se zove Ksenija Lea Ronai. Ksenija je inače vlasnik prodavnice, odnosno restorana koji se zove Zdravo ljubavi, u kom je uspela da iskaže svoju strast ka zdravoj, sirovoj i veganskoj ishrani. U Zdravoj ljubavi imate priliku da probate ceremonijalni kakao koji je poreklom iz prašuma Centralne i Južne Amerike i koji je definitivno najukusniji kakao koji sam ja imao priliku da probam u svom životu. Mimo toga, Ksenija je takođe i umetnik. Organizovala je nekoliko samostalnih izložbi spiritualne umetnosti u kojoj je nastojala da sinhronizuje principe koji postoje u muškarcima i u ženama i kojima je nastojala da se poveže sa našom autentičnom tradicijom. Pored toga, ona je i veliki avanturista. Najverovatnije prva žena sa naših prostora, koja je pešaka prešla jedan vrlo stari put koji se nalazi u Španiji, u pitanju je hodočašće dugo 850 km i koje je čuveni Paulo Coelho opisao u svojoj knjizi Dnevnik jednog čarobnjaka. U današnjoj epizodi smo razgovarali o njenom vrlo autentičnom iskustvu sa jednog takvog neverovatnog hodočašća, kao i o njenom prvom upoznavanju i susretu sa Paulom Coelhom koji se desio u Beogradu tokom 90. godina. Razgovarali smo i o suštini njenog koncepta zdravo ljubavi, i zašto je bitno da osvestimo kakve namirnice svakodnevno unosimo u svoje telo. Razgovarali smo i o značaju i vrednosti sve te prirodne medicine, koje u ovom slučaju ceremonijalni kako i na koji na način može da nam poboljša napredi svakodnevni život i još puno, puno toga. Nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi i vidimo se u kosmičkim putnicima. Ksenija, dobrodošla u Kosmičke putnike. Velika mi je čast što danas ja tebi imam priliku da budem domaćin, pošto si prošli put ti mene ugostila u svom prelepom lokalu koji se zove Zdravo ljubavi. Sad, naravno, ostavio bi više tebi definitivno da mojim slušalcima, odnosno gledalcima, malo više približiš šta je u stvari koncept Zdravo ljubavi. Ono što ja mogu da kažem na osnovu nekog mog utiska koji sam stekao kada sam bio tamo, da je stvari Zdravo ljubavi jedna, mogu bi da kažem, nutritivna, a i estetska oaza u kojoj svi ljudi mogu imaju priliku da svom telu daruju vrlo zdrave, sirove i veganske namirnice i proizvode.
vrhunskog kvaliteta. Sad, ja sam inače neko ko ne pije kafu, ali kada sam bio kod tebe imao sam priliku prvi put da probam ceremonijalni kakao, pošto kakao obožavam. Evo ga ono i ovde sada. I seća se da sam ga zapravo prvi put probao kada smo bili na Ada Divine Awakening festivalu, tamo si pravila za ceo festival ceremonijalni kakao i evo kao i sada kada ga probam. Malo ga pogledam i kažem, ok, ovo definitivno nije isto kao oni kakao koji nekad uzimam u Maxiju. Ali svakako bih ovi kasnije malo se dotakao detaljnije teme ceremonijalna kakao. Ono što mi sad prvo pada na pamet kada razgovaram sa tobom, jeste ono izreka da putovanje od 1000 milja počinje jednim korakom. E sad, naravno, u tvom slučaju bismo mogli da kažemo da putovanje od 850 km počinje jednim korakom. I mislim da bi to moglo da bude sjajna polazna tačka u našem današnjem razgovoru, u smislu da to jedno ozbiljno putovanje na koje si se otisnula, koje je bilo dugačko 850 km i koje se nalazi u Španiji, pitam jedan vrlo stari put, htela sam u vezi njega da te pitam šta je u stvari prethodilo, koja je bila ta neka unutrašnja transformacija koja je prethodila tome da si ti osmoniš na jedan takav podvig potpuno sama i bila si tada, ako se ne vrlo, imala si 20 i nešto godina. Tako da, da ovi, baš prvo hvala na pozivu, mnogo mi je drago da razgovaramo. Da, putovanje, šta je prethodilo tom putovanju, pa život. Da, tako obično bi bilo. Život i svakakvi programi koji su i moji, koji su i porodični, koji su i kolektivni, prosto sam osjetila da ja nešto iz svog tela i iz sebe treba da pokrenem. Ja nisam znala tačno šta je to, ali sam nekako skoknula u nešto nepoznato i meni je mnogo značilo tih mjesec dana koju sam prepešačila i bila sa sobom možda prvi put, na nepoznatom terenu, sama, sa idejom šta je početak tog putovanja i gdje je kraj. Santiago de Compostela je bio cilj tog putovanja. Tako da tih mjesec dana sam sa 24 godina, što sad kad pomislim to je stvarno malo, se upustila u izazov, prvi neki veliki izazov koji je počeo i završio se. Kako je do njega došlo? Kako si uopšte, upravo ta priča mi je vrlo zanimljiva. Da, pa u Beogradu, mislim da je to 98. Sam imala jednu veliku priliku da upoznam moju veliku inspiraciju i mog velikog učitelja, životnog učitelja, Paulo Coelho, koji je tada bio na promociji svoje knjige negde u tom momentu ja sam njegovu knjigu Alhemičar pročitala u srednjoj školi i nisam nekako razmišljala o njemu kao autoru koji je sad ovde ili nije, uglavnom ostala mi je ta knjiga kao jedan divan simbol. I sećam se taj dan sa svojim dragim prijateljem sam otišla u Hotel Hyatt na kolače da proslavimo jednu njegovu pobedu životnu i vidim jedan plakat i piše Paulo Coelho u Beogradu i kom pomislim kao Paulo Coelho, pa on je živ i nešto tako se zbunim sama sa sobom kao u Beogradu i okrenem glavu i čovjek sedi u sapareu i daje intervjue za novinare. Opa. Ja sam bila, ja moram da priđem. I nekako sam se predstavila i rekla sam koliko mi je značila ta knjiga i koliko me inspirisala i koliko sam osjetila njega kao svog učitelja. I verovatno milion ljudi isto tako. Da, pričamo o Alhemičaru. Pričamo o Alhemičaru. Da, poverujem, većina naših gledalica tu knjigu ima na svojim policama. Apsolutno, svi je imao. Tako da to je baš onako Tako da je negde bila ta komunikacija vrlo istinita i vrlo jasna. I on je rekao, dobrodošli ste da dođete na promociju knjige u Barotani. I to je bila njegova menadžerka i jednostavno ta komunikacija je bila vrlo, vrlo čista, jasna, prelepa i božanstvena i tu je to putovanje počelo meni još nekako duhovno dublje sa tim razgovorom. Zašto? Zato što je on u sljedećem momentu rekao, ja bih jako voleo da budeš moj gost na 10-godišnjici Alhemičara, to će biti moja žena, moji menadžeri, moji učitelji, moji ljudi sa kojim radim i to je bilo jedan veliki, veliki poziv za mene i tad je po stvari to nekako nameštanje za to putovanje i počelo. Sad, koja je bila priroda tog prvog susreta? Mislim, kad sretnem sad, ono, bukvalno zamišljam da ga ja sad sretnem, ne znam šta bi ga pitao,
to, verovatno bih onako, samo bih ga gledao i bih kao, okej, okay, ovaj čovjek je sad ispred mene, vrlo jedna posebna duša. Da. I onda me baš zanima ovaj... Da, istinita i posebna duša koja je toliko prijatna i uljudna sa svakom osobom koja negde čita njegov rad. I ja sam posmatrala kako se on ponaša sa ljudima koji mu priđu i žele fotografiju. On nijednu osobu nije nekako, kako kažem, odbio. On je toliko predan svom pozivu, svom radu. On se svaki put obraduje kada neko napiše neki komentar za njegovu knjigu. On je potpuno ostao toliko otvoren i strastven u svom poslu i svom pozivu i potpuno predan. I to je meni jako, jako inspirativno i prelepo. I nekako se uvek obraduje kad ima, kad čuje neku hiljaditi, milioniti put neku lepu reč o stvarima koje on stvara. Tako da mi je to bilo spontano i prelepo, zato što je on toliko skroman, normalan čovjek i puno puta smo videli neke uobražene ljude i kako da kažem, pune nekog egoizma, nadmene, a velikani su vrlo nekako prizemni i spontani i to je božanstveno kod njega. Da, sad kada razmišljam, pošto si rekla da je na neki način on bio tvoj učitelj, onda imamo onu izreku koja kaže pogrešno je nastaviti da tražim učitelja, već kad učenik postaje spreman, onda se učitelj pojavljuje sam od sebe. Da, sad, definitivno. Da li misliš da to može da se primjeni na ovu tvoju situaciju, u smislu da si sazrela bilo jednom određenom trenutku da je bukvalno bilo vrijeme za njega da se pojavi u tvom životu? Da, definitivno tako, zato što mi se dogovaramo za naše susrete, ja mislim po duši, nekako mnogo ranije i onda se ti susreti dogode kada im dozvolimo i nekako ih prepoznamo i možemo stvarno nekako da dobijemo puno, puno iz toga. Sa tim da ja sam osoba koja nekako ne prima znanje čisto kao sad pročitala sam knjigu, ja sam to primila. Ja nekako nisam dobar učenik, ja nekako volim da sve prožmem kroz sebe i kroz svoj proces i koliko god je tome vremena potrebno. Nešto što mi je, na primjer, sam Coelho pričao, meni je trebalo možda 15 godina da jednostavno nekako sazri, da to bude nekako kao potpuno nešto što ja mogu da primenim. Tako da mi imamo mnogo učenja, ali ta semena mogu da budu zasejana i svi neki uslovi kao i za biljku trebaju da budu povoljni da bi taj cvet nekako procvetao. Tako da puno mi stvari čujemo, ali isto kao neke učitelje nismo spremni jednostavno da stavimo u svoj sistem. Tako da nekako otpor uvijek postoji kod nas, šta nama neko sad kaže, mi imamo svoju istinu. Ima onih učenika koji jednostavno se otvori i sve prime odmah. Ja to volim nekako da prevedem na svoj jezik da bi bilo autentično moje, da nije preslikano, da nije kopirano, jer onda nekako nemamo mogućnost da stavimo taj svoj začin. Tako da je jako, jako bitno, čak i kad primamo znanje, da jednostavno ostane naša ličnost prisutna i nekako to. Tako da meni je zanimljivo što baš i dolazim iz porodice gde postoje tri religije, tako da ja nemam tu jedno, nego ja imam više. I samim tim ja nisam uzela jednu istinu kao ultimativno moju, nego se one kao neke reke spajaju i ona jeste jedna istina, ali iz različitih priča. Tako da ja nemam taj bak, taj zid, taj problem da primim ljubav kao ljubav. Bez obzira odakle dolazi. Da, da. I mislim, svidjela mi se taj moment koji si rekla za to semenje. Mislim da je to možda savršena analogija koja može da se primeni na taj neki susret sa učiteljima gde oni bukvalno nas posade semena koja mi nismo čak nekad ni svesni da su posađena. Ali onda ovi krenu da rastu i da donose plodove u jednom određenom trenutku. Misliš da je jedno od tih semena bilo to što te na neki način pozove u Barcelonu? Mislim, bar seme neke vrste znatiželje, nekog poziva za tu kako neku da ovu ne, avanturu. Kako da ne? Ja sam prvo bila vrlo iznenađena i u šoku i ona neka sumnja kao sad kao šta, zašto ja, zašto sam ja pozvana i zašto kao zašto se sad to meni dešava. I sigurno sam jedan dan dobro razmislila da li želim, da li je to moj put, ali onda srce je stvarno reklo da, ja sam
od uvek žela da imam nekog koga kao umetnika poštujem za nekog instruktora ili za nekog, neku osobu koja će da me inspiriše. U tom momentu nisam puno toga znala, ali nekako mislim da je tu opet srce odigralo glavnu ulogu, mm-hmm. zato što um se stišao i srce se otvorilo i reklo da, idem, iako je bilo nekako iznenađujući za mene. I tih 7 dana mi smo prošli, nije to sad bilo kao sad mi smo u školi, sad on meni kaže to, nego tih 7 dana mislim da je stvarno preneo najznačajnije stvari koje su njemu značile. To su od onih zen učitelja koji ne me sad da ja te učim, nego posmatraj i gledaj. Tako da prve neke ozbiljne inpute duhovnosti i rada na sebi sam dobila za tih 7 dana, koje mi trebalo vreme i vreme i vreme da se sve spusti na svoje mesto i da jednostavno legne tamo gde treba da bude. Tako da, mnogo sam zahvalna na tom. Da li bi izdvojila neki kao onako vrlo poseban taj neki aspekt koji si osvestila nakon viđenja sa njim, odnosno taj neki alat koji ti on dao, ako bismo mogli tako da ga definišemo? Jako, jako puno alata, ali recimo jedan od tih stvari je bilo kada sam ga pitala koja je tvoja najomiljenija knjiga. On je rekao pa mnogo, mnogo knjiga, ali ima jedna knjiga koja se zove Sve što sam naučio, naučio sam u detinjstvu. I ja sam pročitala tu knjigu, rekla sam divna je, ali zašto tako posebno izdvajamo tu knjigu? Zato što u tom naslovu je jako puno rečeno, a to je jedan portal gde mi kao deca imamo svoju prirodu i mi negde u nekom momentu zbog svih rana ili bola ili neke nesnoće je gubimo. Mislim, nove generacije više ne, ali moja generacija i generacije pre mene i gubimo. I onda nam treba neko vreme da se vratimo tom detetu u sebi, jer tu je naša suština. Kada se neka deca sete ili kada se mi setimo nekih slika iz detinjstva i kada izanaliziramo sada, nismo mi nešto ovako veliki, mnogo drugačiji. Naša suština zbog koje smo došli ovde je ostala ista. Mi je zaboravimo, mi smo je zaboravljali. I sad taj kontakt sa tim detetom za mene je bio jako bitan. I vratiti nazad taj kontakt i dati mu iz ovog mesta odraslog taj poseban značaj. Znači, sve što sam naučio, naučio sam u detinjstvu, za mene je ključna rečenica vraćanja tom delu sebe koje je na neki način bilo prekinuto ili nekako zaboravljeno ili već, kako kažem, kada postoji strah, postoji neka emotivna paraliza i kao sad nije to biti detinjas, nego je biti u kontaktu sa sobom kao detetom. I taj, na primjer, tako sam ja dobijala odgovore od jedne tako velike veličine kao što je Koelj. Da, to ono što u simbolima, naravno. Ako se dobro prisjećam toga, kad Isus rekao da u carstvo nebesko nećete moći da uđete dok u srcu ne budete bili kao deca. Da. Ali to zapravo ne znači da budete kao nezreli, da, u smislu kao neko dete, već da kao odrasli postanemo deca, ali da, sa svešćom odraslog, da, čovjeka. Kako su sve te divne istine toliko jednostavne i toliko tu, ali koliko puta mi pročitamo neku divnu istinu i ona je toliko jednostavno da, to se podrazumeva. Previše kao banalno. A u stvari vraćati se tim jednostavnim istinama za mene je onako nekako najbitnije. Da, povratak istinama. I to je već sve rečeno. I to sve treba nekako, ali kada se smiri, kada se srce otvori, onda možemo da ih primimo. Što nije zapravo toliko jednostavno. Nije. Posebno za većinu ljudi koji odrasta na neki način u svetu kojim sve vreme šalje neku vrstu signala da se sve više zatvaraju. I onda kad im neko dođe, kaže, otvori se. Baš izazov. Da. Izabrali smo super izazov. Mislim, u tom smislu ti je Paolo pomogao da se otvoriš, da se vratiš tom svom delu deteta? Kako da ne, da otključavam sve te delove godinama posle toga. Nije to sad kao, sad ja sam rekao, ti to znaš i sad, ne, nego to je prosto počinje tu putovanje za mene. Još nekako, kako da kažem, dublje. Sa tim da, kako je on meni poklonio knjigu, Dnevnik jednog čarobnjaka, tad još nije bila prevedena na naš jezik. To se zove Hodočašće.
na engleskom. Puca Santiago, da, možda li tako nešto? Pa ja mislim da je, da je Hodočašće. Da. I čini mi se da to, da, ta je knjiga bila na engleskom, ja sam je stavila negde sa strane i dočekala jedan moment, ja mislim možda posle 2 godine, da je izvučem sa police i da je pročitam. I kada nekako čitamo tako, opet srcem, nekako pokupimo sve ono što jeste bitno za nas. Puno puta možemo da pročitamo istu knjigu, drugačije će da dele na nas. A Mali u tom princ. Moće mali rec. Realno, ono, ta knjiga, realno, ono, bukvalno da, svake godine da, može, ono, za Božić, da, ono, ili ne znam, ono, to kad su neki praznici, ono, da se prilisti. Da, to su te zaista knjige koje svakog dela nekako ti dođu do tebe, baš tamo gde treba. Ta knjiga na početku i na kraju ima rukom iscrtana mapu, pošto to hodočašće je staro negde oko 850 godina, tako da je uglavnom nekako je to izvedeno u toj knjizi da je to nekako ručno iscrtana ta mapa. Ja sam pogledala kao jug Francuske, tad nisam koristila internet, nisam imala nikakve druge informacije, i pogledala kao gde je cilj, kao ok, to je blizu Portugalije, ok, ajde da vidimo kakav mi je prevoz. Ja sam bukvalno po toj mapi koja je u knjizi krenula na put. I sad ta knjiga je pisana recimo 10 godina pre nego što sam je čitala. U suštini on ide tamo sa svojim učiteljem i prolaze zajedno kroz svoje putovanje. U tom momentu ja ništa drugo ne znam, sem da je on bio na tom putu. Ja imam 24 godine. Ja kažem moje majci, ja idem na ovo hodočašće i kao molim te, treba da se spakujem. I ona kao, gde, kako hodočašće, gde, pa bio je i malo koji. Ali to je, kaže, knjiga. Ovde sad zamišljam onaj moment iz Gospodara prstenova u Rivendelu kad se okupi onaj konzul, The Fellowship of the Ring, samo ti sad dolaziš ono svoje maci kao idem, ali bukvalo taj moment. Pazi koje je to poverenje srcu, koje je to poverenje srcu i svemu tome što je nekako, što nas čini ovako zanimljive kakve jesmo. Ja se spakujem, ranac, šator, šta sam sve stavila, knjige, ne znam, ono, velika rančina, ja krenem to autobusom do Pariza, iz Pariza vozom do mesta koje se zove Saint-Jean-Pied-de-Port i sad ja tu očekujem, bit ću sama, nema nikoga, kad ono, puno takvih istih, sličnih, ne s takvim rančevima, ali manje rančevima, sa svih strana, je kao pa nisam sama, ovde ima ljudi. To je takav umetnik da je inspirisao mnoge ljude, da pogotovo Brazilce. Ja mislim da sam bila prva Jugoslovenka koja je prešla taj put. Ali mnoge Brazilce, mnoge ljude širom sveta da se upute tim putem. I zašto je meni umetnost nekako zaista sveta? Zašto pokrene sa nekim, tako nekim divnim pravcem suštinu. I to je za mene naj, ono, božanstvenija umetnost. Kada pokrene čoveka da uradi nešto. Kad nije samo estetska, ok, mi je estetska, ona nahrani dušu i treba, divno je, ja poštujem estetiku, ali kad te iznutra pokrene da ti kreneš na svoj put, čitajući knjigu, gledajući sliku, gledajući film. Da, baš Alejandro Hodorovski, kog sam isto već nekoliko puta pominjao u ovom podcastu, divno priča o tome, o značaju recimo pozorišta ili o filmu kao jednom vrlo moćnom načinu da se komunicira određene poruke, da ne treba da bude samo da sam ja došao i pogledao sam film, dobio sam neki onako zanimljiv čulnu nasladu od toga i vraća se kući isti. Već ta jedna umetnost treba u meni da pokaže neke stvari kojih ja nisam ni svestan da postoje. I da bukvalno krenem onda njima da se bavim, da bukvalno izađem kao drugi čovek nakon što prisustvujem jednom takvom ovom dešavanju. I neverovatno je to što pričaš da postoje ljudi kao što su polu koji mogu da pokrenu bukvalno jedan ceo kontinent sa nekom svojom idejom. Jedino me zanima u toj knjizi, pošto je nisam čitao, kako on opisuje svrhu, odnosno što je baš taj put? Zbog čega je taj put toliko poseban? Mislim da ga je on, i mislim što je očigledno, jeste poseban čim je pokrenuo toliko ljudi, ali o čemu se u stvari radi to? To se radi o svetom čoveku koji je hodočastio tim putem i za njim su sledbenici prolazili tim putem. On se zove Santiago, tako da je inspirisan sa jednim svetim čovekom koji je prošao taj put
I onda postoje razne legende, postoje te legende koje su nekako susret sa sobom, što je meni bio u tom momentu jako, jako, jako bitan detalj, zato što sam negde imala osjećaj da moram da napravim neki iskorak, a nisam znala kako. Nisu još ni molitve ni meditacije delovale na mene. Imala sam samo ideju da možda u ovom momentu moj pravac nije kakav bi volao da budem. Duboko u meni se pojavljivala ta količina tuge i nerazumevanja šta mi se dešava. Ja sam tada imala 24 godine, znala sam da neću biti u tom braku i znala sam da sam napravila divnu stvar jer sam rodila mog prvog sina Davida, ali nekako iznevirila sam tu ulogu žene, a znala sam da taj brak je u tom momentu apsolutno neodrživ. I nekako nisam bila ni sa svojom generacijom u toku, a nije se nastavio ni ovaj brak i u jednom momentu sam bila duboko tužno što nekako nije napravljeno, nije ispalo kako sam očekivala, što jeste nekako, mi možemo, kako kaže ono, mi maštamo, Bog se smeje ili već kako. Ja sam nekako zamislila porodica, dete, sve toga, ali moja duša je u tom momentu duboko bila nesretna, iako je, kako da kažem, sve izgledalo na sreću, ali moja suština nekako je bila nesretna. I zato što smo nekada i naučeni da trebamo da prođemo taj neki put, familija, deca, posao, karijera, i onda upravo to shvatiš da možda nešto što je u tebi na nivou duše apsolutno, mislim, ne da to poriče, ali da definitivno tako to nije tako sve. Tako je, nije sve. I taj moment nije sve se vrlo, vrlo izrazio kod mene. I nekako sam tražila taj odgovor i tako su zvezde napravile tačan ples, predivan ples, da se meni nekako prikaže sljedeći korak. I to uopšte nije lako. Mislim, mi sad ovdje onako nekako sa uživanjem i o tome razmišljam, ali ja se sećam tog momenta prvog dana hoda. Naše telo kao prvo nije naviklo da je potpuno na nepoznatom terenu. Naše telo nije naviklo da pešači 15 km. Naše telo nije naviklo da pešači 850 km. Tako da prvi dan ili drugi dan sam dobila takvu upalu mišića da ono, jedva sam se pomerila, onda sam se pitala, ok, šta radiš ovde sa ovom upalom? Znači, sve me je bolelo. Tako da je nekako, baš je bilo preispitivanje. Obično je treći dan uvek onako kritičan i kad su ljudi na postu, taj treći dan je valjda neka dublja odluka. I rekla sam, ok, idem koliko idem pomalo. Krenula sam da se povezujem sa tom grupom jer neko ide 10 km, neko 15 dnevno, neko 20, neko ostane u tom mestačicu ceo dan. Tako da je ista grupa otprilike išla, ali ne u isto vreme. I onda sam osvestila koliko je značajno da mi imamo tu nekoga. Znaš, to su sad kreće ta upoznavanja koje jesu jedan mali mikroživot. Jer u stvari nekako ti znači da iskomuniciraš sa nekom devojkom kako si zdravo, šta ima novo kod tebe, kako ti je telo. I bilo mi je nekako dražesno i prelepo da su to sve neki stranci koje nas neki put naveo da budemo tu zajedno, čak i ne religija, čak i ne učitelj, čak i ne jedan pravac, nego svi smo tu došli da upoznamo sebe na jedan prirodan način, jer ti si stalno u pokretu i ti stalno prolaziš neka nova mesta i upoznaš se sa nečim novim. I baš je jako zanimljivo i uzbudljivo. I svima preporučujem jer je dostupno. Jer je nekako i finansijski dostupno. Pošto je put stari, već poznat. Tako da je Španija odlučila da napravi ti cene za spavanje vrlo pristupačne. Tako da bude po par eura noćenje. Možeš da imaš taj svoj pasoš hodočasnika. Kako njega možemo da nabavimo? A to odeš u tome starce koje se zoveš Saint-Jean-Pied-de-Pont, jugofrancuske. Tamo se nabavlja taj pasoš. Tamo dobiješ, jeste. I to je sve legal, to su sve kao institucije. Odeš, dobiješ pasoš, dobiješ pečat i sa tim pasošem ti u stvari putuješ i dobiješ pečat na tom mestu, da ne bi neko možda, znaš, kao sad ja putujem bez veze, znaš, ono, varao, ali u suštini divni su ti starinski pečati, prelepi i nekako vraćaju te na
sve te godine i sve te ljude koji su prošli taj put tražeći deo sebe. Mm-hmm. I to je meni božan. Meni svaka osoba koja se potrudi da dođe do sebe je za mene heroj. Da, i upravo priroda tog puta je jedan ogroman iskorak u nepoznato. Apsolutno, skok totalni. Da, i to je bitno da se, barem ja smatram, da se s vremena na vreme u životu uradi, bar jednom. Tako je. Da dozvolimo sebi da, mislim, jer uglavnom u životu težimo da obezbedimo uvek tu neku zonu komfora u kojoj se osjećamo prijatno i sigurno, i to čak mislim da je na kraju krajeva evolutivno potrebno čoveka. Jeste, definitivno. I ali nemo njoj ništa kao tako kao takvom loše, ali opet bitno je da uradimo tako nešto i... Da li na tom putu postoje neka naselja ili je to bukvalno put kroz divljinu svih tih? Mislim, postoje ti, ajde da kažem, u smislu postoje ti neki, rekla si, ako sam te razumeo, hosteli. U stvari da, još jedno pitanje, je li on baš kreće iz tog mesta koje si navela u Francuskoj, tu da uzimaš pasoš odatle put baš i kreće? Da, postoje nekoliko mesta iz Evrope gde kreće taj put. Čak sam čula neke ljude iz Engleske da su krenuli i to je jako zanimljivo istražiti. Mm-hmm. Tako da postoji taj put koji ide iz drugih zemlja, iz Engleske. A, okay, znači, da, to je definitivno onda malo duže od 850 definitivno. km. Definitivno, tako da je meni bilo zanimljivo ljudi koji dolaze stvarno iz nekih drugih zemalja. A što se tiče ovog puta Španije, jeste, ovdje se uzima pasoš, ali pretpostavljam kada bi neko provjerio te centre iz drugih zemalja, verovatno postoji mesto odakle možeš da uzmeš pasoš i da na taj način putuješ. Neka mesta su bili hosteli, neka mesta su bili manastiri, starinski. Putovali smo i kroz prirodu, zato što u stvari sa juga Francuske tu su Pirineji, tih prvih par dana su ona predivna sela Francuska, onda ulaziš u Pirineje i tu se desio taj ono, upalo mišića. A onda... Raspirila si. Da, bukvalno, da. A onda prolaziš nekako i kroz mesta koje nikad ne bi videla. Mislim, u Španiji koje su nekako liče na malo na vojvođanska mesta, nevjerovatno zanimljivo koliko su ti gradovi neki velelepni, a onda uđeš u neku sredinu i vidiš nekako zaista predivne, obične, jednostavne ljude, poljoprivrednike i razna ostala mesta koje su na tom putu. Postoje veći gradovi kao što je na primjer Burgos, koji gde je bilo i nekih divnih građevina, Gaudijevih na primjer, što je bilo jako zanimljivo da sam mogla da vidim, gde sigurno sam ne bi videla neke crkve koje je on gradio. Da, kada bi imao priliku realno to da vidiš. Da, neka čarolija kako on radi, tako da sam odjedan put ono da li je realno da i to nekako naš malo selo i onda kao nešto njegovo i kao da li je realno, kakva lepota. Tako da je u stvari jako bilo zanimljivo vidjeti i tu neku umetnost na samom putu i sam prirodu i povezati se sa ljudima iz celog sveta i čuti te neke priče i menjati nekako svoje uvide i svoje stvari. Meni je bilo zanimljivo da sam ja posle nekoliko dana cijel taj veliki ranac koji je bio težak sa knjigama, rokovnicima, ja ću ovdje da zapišem, ja ću ovdje da čitam, naravno toga ništa nije bilo, ja sam to poklonila i nekako kupila mali ranac i prosto par stvari koje su ti u suštini potrebne i nekako ponovo doživjela da te silne nepotrebne stvari koje gomilamo crveno vreme treba da poklonimo ili da doniramo i da jednostavno ostanemo sa onim što koristimo i što nam je zaista potrebno u svim na sferama života. To je sjajno kad nekada kući pravimo veliko spremanje i krenemo da bacamo stvari. Tad baš dođe taj osjećaj kao prvo nekog straha, otići će jedan deo mene, ali onda ga sutarasim i budemo, osjećam se zapravo dobro što sam pobacao to ono neke stvari koje mi ne trebaju. I baš mislim da je jedna ekspedicija poput ove, a mislim na kraju krajeva svaka malo ozbiljnija ekspedicija u prirodi, planinarenje, alpinizam ili recimo konkretno ti neki hajkinzi koji traju danima, mesecima, nas vrlo lepo centriraju po pitanju toga šta nam zaista u životu treba, koliko nam zapravo treba malo. I koliko nekako kad živimo u gradu to zaboravljamo i ovi nikada ne razmišljamo o tome. Nego gumilamo, ili tako? Da, upravo to, hordujemo, što bi rekli. I onda bukvalno živimo u jednom tom kavezu tih malih stvari, elemenata i simbola, koje možda, osjećam nekada, kada baš onako vidio sam jedno umetničko delo, mislim da se žena zove Lori Lipton, napravila je fenomenalan jedan crtež gde bukvalno visi ovako kanap i na kanapu se nalazi kuća koja je napravljena od rešetki,
ali te rešetke su zapravo napravljene od svih elemenata koje su karakteristične za osobu koja sedi u toj kućici kao kanarinac. I gleda u televizor i ona bukvalno u svom malom zatvoru svojih tih malih materijalnih stvari na koje ona navikla i koje ih izgradila jedan tu svoj mali kavez, iz kog bukvalno ne može da izađe, u kojem je na neki način zarobljena. I onda bukvalno jedno takvo putovanje bukvalno seče taj kanapčić i ta kuća može da se razruši na neki način. Ove da, baš dobro. Da, povezao sam nekako sa ovim što si pričala. Po pitanju tog puta, dakle, da li on ima, mislim sad kažem suštinu, naravno sam akt da prepešačiš 850 km je sam po sebi neverovatan, ali da li on ima određenu svrhu u smislu nečega što ti trebaš da uradiš na kraju tog puta ili na početku puta, da li postoje u tom smislu neke ključne tačke koje su vezane za taj put? Da li je samo dođem i prepešačem ga? Mislim, samo. Ili ovaj postoji još nešto što je karakteristično za njega? Pa da, taj put definitivno da svakome kao i svaki put da ono što je njemu potrebno i da šta je spreman u tom momentu. Vrlo moguće da neko prođe taj put i kao je, ovo sam, ne znam, evo imam 850 km u svojim nogama. Pa mu posle toga nekako klikne nešto ili ako ništa drugo bio je na svežem vazduhu toliko vremena ili znaš nešto je uradio za sebe. Kliknemo ili, kolemo. Kliknemo kolemo, nadam se da ne. Ali ovaj, u suštini nekako smo mi nekad nestrpljivi pa bi voleli da znamo je zašto smo tu i zašto šta sve radimo i onda nekako zagušimo taj prostor čiste razmene sa univerzumom, zato što mi sad tu hoćemo nešto i baš smo zacrtali šta i onda se nekako razočarani ljutimo ako to nismo ostvarili, ako to nismo dobili i onda to smatramo za pozitivnim ili negativnim. A nekako tu smo već napravili jednu podelu. A što se tiče stvari koje su kao skok u nepoznato, baš i jeste to poenta da mi nemamo očekivanje i u tom momentu ja znam da nisam imala očekivanja što se tiče samog puta. Ja sam, ono što sam imala, jedino da nekako upoznam bolje sebe i da nekako umirim tu vatru koja je u tom momentu bila u meni neartikulisana. I zato mi je ta forma bila božanstvena, a i to poverenje put, u svoj put koji nije bio isprogramiran. Jesi, ja imam poverenje pa će sve biti u redu, nego baš je zato i skoku nepoznato. A postoji to verovanje da kada se ta, naravno to je Coelho pisao u knjizi, kada se taj put pređe, da je jako dobro svetu darovati nešto kreativno. Ja tu u početku nekako nisam ni znala ni videla šta bi to moglo da bude, ali na samom putu dok sam se kretala i dok sam pešačila, pošto deo moje porodice dolazi iz tih krajeva, Španije, da, konkretno. Sefardi, tako da nekako sam došla tu i do nekog mesta koje je njihovo selo bilo, možda neko iskonsko, i nekako sam tu osjetila te svoje pretkinje u suknjama i tu je počelo nešto se dešava sa tom suknjom i sa tom mojom inspiracijom i pokreta i hoda i neke slobode koju mi imamo kada je dozvolimo sebi. Znači biti na svojim nogama, biti slobodan, kretati se, imati, ja sam zahvalna mojoj porodici u tom momentu što mi je omogućila to, jer to opet nekako ljudi oko tebe moraju na neki način da te podrže, a jedino ako nisi sam na svetu pa nije bitno, ali nekako cela porodica je na neki način učestvovala, da li podrškom, da li finansijski ili bilo kako drugo, tako da tu je bilo puno nas i bile su okolnosti da se to desi, jer gde ti možeš da izabereš mjesec dana? Ja sad kad bi trebalo mjesec dana da odem negde, znaš, pitanje bi bilo da li bi mogla zbog svih odgovornosti koje imam, tako da sam bila zahvalna što sam dobila priliku da imam mjesec dana za sebe. I kako se rađala ta ideja tih suknji, ja kada sam došla već na kraj, ja sam znala da će to da bude revija koja će da se zovu suknje.
suknje kao ženski simbol, suknje kao slavljenje ženske energije, ne protiv muške. Ja sam tada još razrađivala to nekako muško-žensko, bilo mi je definisano u suprotnosti. Tako da nekako nisam htjela da se bavim da li je suknja samo za ženu ili je i za muškarca, nego sam samo nekako osjetila da je to podržavajuća energija, ženska energija koja je svima nama potrebno. Znači, to je nekako bio moj uvid. I vidjela sam te slobodne žene koje koračaju. Opet sam dobila tu neku energetsku, seksualnu viziju koja me mnogo učinila srećnom, koja me mnogo nekako obradovala jer mi je bila jasna kako će da izgleda. Nisam znala dakle će da krenem, ali znala sam da će to biti, moj duhovni, kreativni izražaj i zahvalnost tom putu. Ili inicijacija da krenem ja u svoj put kreativnosti, jeste bila inicijacija. I realizovala si ga po povratku u Srbiju? Da, kada sam se vratila, neko vrijeme još prošlo i kada se otvorila ta mogućnost, upoznala sam jednog fantastičnog dizajnera koji se zove Sekula Sinaninovski i ja sam mu rekla, pošto je on čovjek iz struke, ja sam mu rekla kako to izgleda i kako to treba sve da izgleda i kako to treba da se kreira i zašto suknja. A poslije toga sam nekako čula da postoje istraživanja da energija koju žene dobiju kada nose suknju i kada ne presecaju taj svoj centralni energetski i drugi centralni energetski sistem, to jest matericu, stomak, kada su u stegnutim pantalonama, da potpuno drugačije ceo taj deo funkcioniše. Tako da su, ima neku posebnu povezanost i sa majkom zemljom, jer je otvorena ka zemlji. Jednostavno struje energije, baš kako treba. Tako da nekako je opet zanimljivo da opet tu postoji jedna duhovna poruka u suknjama. Znači opet nekako je duhovni put sa duhovnom porukom i duhovnom umetnošću koju nekako ima smisla. Tako da desila se to, tu se začela nekako. Dobre. I mi smo to ostvarili u Barutani i to je bilo čarobno. Znači, ta revija postoji na YouTube-u, može da se pogleda. Zaista je bilo divno, divno. Zaista je nekako veličanstveno i žene koje su bile manekenke, ljudi koji su učestvovali, čovjek koji se iz Indije pojavio, koji je svirao table u tom momentu uživo. Moj prijatelj koji je scenograf, Sale Stanković, je stavio božanstvenu ceo enterijer sa travom dole, devojke su bile bose, te suknje su se kretale, baš je bila proslava, velika, velika proslava i baš je bilo divno. I poslije toga sam i razmišljala kao dizajn garderobe, kao nije to moje, mislim, kako da kažem, moja sfera i bila sam zbunjena jer nisam znala u stvari da li je to pravac, sad ja ću da se bavim garderobom. Ali nije bio pravac uopšte, zato se nije ni desila druga revija. To je bio izražaj, to je bio performans. I to je bilo jako isto zanimljivo, jedan detalj. Divni pokojni Jovan Ćirilov, jedna božanstvena figura ovog grada, predivan čovjek, intelektualac, je na neki način učestvovao u svemu ovome tako što ja sam ga sanjala, ti moji snovi su stvarno uvijek onako nekako putokazi, ja sam ga sanjala i sljedeći dan sam ga vidjela na ulici, u tom momentu se otprilike završila spremanje cele revije i trebalo da se prikaže. I ja ga sretnem na ulici i kažem, gospodine Jovane, ja sam vas sanjala, želim da iskomuniciram, napravili smo jednu divnu kolekciju suknji i ja bih voljela da je predstavim. I on kaže, vidim, dođi kod mene u kancelariju, tačno vidim šta možemo da uradimo. I on me poveže sa mi Martom Nele Antonović, koja je jedna fantastična žena, umetnica i rekla je ne, bez problema, moj teatar će da učestvuje u ovome. Tako da u stvari nije bila zaista samo jedan divan modni događaj, nego je opet teatar bio u samoj reviji gde su muškarci i žene teatra Mi Mart bili ono, učesnici
nekako sve podignuto na jedan divan, divan moment. I posle toga, kao što sam ti rekla, ja sam samo shvatila, to nije moj poziv. Mislim, ja nisam zainteresovana za modu. Ja nekako, i ovo je bilo nekako, tu suknju da obučeš sada ili pre 50 godina isto bi bilo, zato što to nije modni, to je nešto drugo. Tako da je negde, ja sam tu završila, bila sam stvarno zbunjena i mislila sam sad ću da idem u tom pravcu, ali to nije bilo to. Pa došlo je više kao odgovor na jedan, kao jedan zaključak tog hodočašća koje tako si imala. Je, tako je, tako i je. U tom smislu je bilo... Ta, ali je bila proslava, znaš. Da, vrlo spontano. I mislim si divno povezala te neke ovi principe koje postoje u različitim tradicijama. Mislim, suknje postoje zaista u ogromnom broju tradicija. Apsolutno. I ovi, verovatno, to nije za džabe. Tako je, ove, da li te suknje mogu sad negde da se vide? Mislim, da li su izložene negde u smislu, ok, bila su na tom na toj izložbi i šta se desilo? Ako ima sreće, mogu da ih kupi ili dobim na poklon okay, od znači mene. Mogu da se vide u ormanima nekih potencijalnog gledalaca. Jeste, definitivno. Dobro, okay. Mislim, nekako se i razglabila cijela ta kolekcija, zato što je, opet, kažem, nije bilo trend modna u tom momentu, nego je čarobno. Tako da ja imam par primjera kao obožavam ih i bukvalno ih dan danas nosim i... Super. Kao duge suknje sa punim krugom koje mogu da se vrte. Uhu! Bukvalno. Okay, da, to je sjajno. Kada sam bio kod tebe u Zdravo ljubavi prvi put, tada smo vodili jedan baš onako lep razgovor i tada si mi rekla da jedna od tvojih životnih ambicija jeste da jednom svetu koje nam se ponekad čini sivim, da vratiš boje. Mm. Sad, definitivno mi djeluje da je ovo što si radila bila neka vrsta tvog odgovora na tu ambiciju. Da li si radila još nešto po pitanju te tvoje ambicije koje si mi tad definicija ili koja mi se baš onako urezala? Da, jako sećanje. Zanimljivo. Hvala ti na ovom pitanju. Znaš, nekada nismo sigurni da li naš start kada imamo sve, da li imamo potrebu da tražimo nešto bolje od toga. U mom slučaju je bilo baš nekako traženje tog boljeg. Jer sa tim što se meni serviralo od života na nekom početku i nekih moje same prirode nije bilo tako sjajno, sem u snovima kojima je bilo sjajno. Tako da sam ja videla da možda i može da bude sjajno, ali nekako ja sam ispominjala nekoliko puta, zaista kada se sećam mog detinjstva, a da ne pričamo o snovima, nego stvarno nekoj realnosti, poprilično je bilo sivo. I negde nije bilo boje kojima se radujemo. I mnogo mi je u stvari lepo kada opet ne radimo stvari nekako iz glave, nego iz tela. Znači, ja ne bi mogla da smislim sad kao, e, sad ću ja da imam boje, ali sad ću ja da, ne znam, pojačavam boje ili nijanse boje. Ja stvarno nisam imala boje i negde moje srce se otvorilo da pronađem tu neku radost koja definitivno postoji u mojoj duši, ali definitivno slojevito bilo sakriveno. Tako da ljudi kada krenu, kada odluče da se upoznaju sa sobom, ne znam da li će neko da razočaram, ali uopšte nije lagano. Kako kažem, nije lagano. Da, naprotiv. Nije lagano, naprotiv. Baš je susret. Da. I ne znamo šta ćemo da otvorimo. Baš je nekako hrabro. I zato kažem, ti koraci su mnogo hrabri i prelepi su. Znači, to je, nema cenu. Nema cenu. To je jedini smisao vratiti se sebi. To je jedini smisao ovoga života, upoznati sebe. Jer sad je nekako idealna prilika i život je čudo, je dar i uzimamo ga zdravo za gotovo zato što nekako smo naučeni tako tim programskim stvarima da uzimamo zdravo za gotovo vodu, sunce, zemlju, rast, nas same, sam život, ali život je čudo i ogromna je prilika za to, za tim upoznavanjem i vraćanjem sebi. Ogromna. I tu smo sada svojim telom, jer kao na tom hodočašću ja sam mogla da imam super ideju, ali bez ovog tela, zato se uvek vraćam negovanju tela, zato što bez tela ne možemo ništa. Tela jeste, ne trebamo da se vežemo na slepo. Ali dato nam je. Ali dato nam je, dato i, nam je, da, i nekako da, je prevozno prođemo. Sredstvo da nekako upoznamo sebe. Jer ta neka krajnost nekog vezivanja za moju funkciju tela od pre 20 godina, naravno da ne može da bude ista. Kao i mog lica, ja starim, moje telo stari,
ali dok sam tu i nema garancije, ali dok sam tu, hajde da se ponegujem. I to mm-hmm. jeste to iz tela, kada krenemo, mi smo krenuli. Mm. I nekako taj sklad um, telo treba postaviti u isti centar. I da, i to je baš, onako dolazimo sad jako lepo do te teme koja se na neki način bavi jednom unutrašnjom higijenom našeg tela, odnosno pitanju toga šta u njega unosimo. Mm. Sad, ti si dobar deo svog života posvetila tome da ljudima obezbeđuješ, možeš da kažemo da im pružaš jednu vrlo zdravu viziju toga kako mogu da u svoje telo unose namirnice koje su im zaista dobre i koje im telo održavaju na nekom nivou koji možemo u najmanju ruku da opišemo funkcionalnim. Definitivno. I hteo sam tu da te pitam, pošto si ti dosta posvećena sirovoj i veganskoj ishrani, obično kad na Balkanu krenemo da pričamo o tom tipu ishrane, uglavnom vidimo tu jednu obrvu koja se podiže ljudima, ta je neka blaga nevera, šta sad to znači, sirovo, vegansko. I zanima me generalno da volio bih da adresiram sad tu neku sumnju koja postoji u ljudima, koji dovede u pitanje svaki put kada krene da se priča o jednom životu koji je zasnovan na sirovoj i veganskoj ishrani i nekako ga smatraju gotovo nemogućim. Ti, s obzirom da si već dugo godina u tome, da li si, eto da kažem, sa tim izazovom, možemo tako da ga nazovemo, krenula kada si shvatila da želiš zapravo da izbaciš meso, mlečne proizvode, da kreneš da se hraniš zdravom i živom ishranom, da li si to još od malena prepoznala bilo u sebi kao neki princip i neku smernicu koju si krenula da pratiš, ili se to nekako pojavilo vremenom kroz godine? Pa, ono što je jako bitno da kažem, da ja mogu samo da pričam o sebi. To je jako važno i uopšte sve ove stvari, to je kao ono, svako za sebe je bitno da ispita po sebi, jer ja negde ne smatram sebe da bi mogla da delim savete, zato što ja znam da smo mi takvi individualci. Mm-hmm. Neki dan sam nešto iščitavala kako svaka, ne postoji dve iste pahulje koje su pale na ovu našu zemlju. Upravo tako, tako da ne postoji dva ista čoveka. Mm-hmm. I ne postoji dva ista recepta. I ne postoji dve iste formule koja mm-hmm. će da deluje na svakoga isto. Tako da opet je to lično putovanje svake duše. Mm-hmm. Šta je za njega optimalna hrana? Ja mogu da pričam o sebi, jer opet kažem, ja mogu da pričam iz svog tela. Kao što je, kao što sam nekom dobije boje sve u samom početku svog života i on nema šta tu da traži. Mm-hmm. Ja ih nisam dobila, ja sam nekako želela da dođem do tih boja u svakom segmentu svog života i da ih osnažim i osvetlim. Mm-hmm. A što se tiče hrane, definitivno da sam ja imala te periode prepoznavanja da meso nikad nije bila hrana za mene, jer moj senzibilitet i, kako da kažem, moja suptilnost je verovatno veća od nečije druge koja pojede nešto i prosto nema te senzacije. Ja se sećam kad sam jela meso kao mala, pod nekim moranjem, iako deca često drže ovako ruku, ne žele baš da jedu, ali opet je to nešto, bit ćeš zdrav, bit ćeš jak, mislim, ne? Ali se sećam tog osjećaja da mi nije bilo dobro, da sam često čak imala, uopšte ne znajući zašto, suze u očima i neku količinu nekog osjećaja koji mi nije bio blizak. Dok se sećam, sve glutensko i šećerno me jako uspavljivalo, tako da sam ja znala ako pojedem komad čokolade da ću da idem da spavam. Znači, ja sam bila u kontaktu sa tim suptilnim delom sebe i nekako sam prepoznala. Međutim, naravno, cijelo taj deo, niko u mojoj porodici nije vegan, niti se bavio sa ishranom, postojala hrana koja se jela i to je nekako bilo, kako da kažem, na stolu, jelo se i to je bilo to, nismo mi nešto mnogo o tome komunicirali, ali ja sam prepoznala šta meni prile i ne. Tako da nekako već od 14. godine sam mogla da donesem neku odluku da neću jesti. Sa tim da sam i u tom periodu ispitala nešto, u jednom periodu sam mnogo manje jela, čini mi se sam pila samo sokove i znam da, pošto sam nekako ja sa disleksijom prolazila tu osnovnu školu, znam da u tom nekom sedmom i osmom razredu se moje funkcije mnogo, mnogo pojačale. A bila sam tipa na sokovima, jako malo sam jela neke druge stvari. Tako da, u suštini primetila sam za hranu za mene manje je više. To jest, imala sam mnogo više energije da se nosim sa nekim stvarima koje su mi bile mnogo teže u stvari. I onda sam ja primetila ovo šta se ovde dešava. A onda negde sa 16 godina mi je došla jedna knjiga koju
koja mi je bila prezanimljiva je potpuno rasturila neke moje programe koje sam imala, šta ja kao čovjek moram da radim, da imam doručak, ručak, večeru. Neka grupa ljudi iz Australije nije jela, ne znam, nije 5 godina, samo su pili vodu. I meni je to bilo toliko interesantno, naravno... 5 godina ništa nisu jeli, samo nisu su jeli, vodu. Nisu jeli, funkcionisali, neko je bio direktor, neko je on... Neko, i samo vodu. I samo vodu i oni su bretarijanci aha, o tome. Okay, da, okay. Oni Viktor su Trovijano, mislim on da je... On je bez vode, da. Tako da, u stvari, meni je, to su fenomeni, ali meni je zanimljivo, nikad ne bi mogla da budem, jer ja toliko uživam u sočnoj hrani, ne bi mogla da se odreknem, vezana sam definitivno, ali, ovaj, ali su mi jako zanimljivi ljudi koji prelaze neke igrice, neke granice koje su, kako da kažem, kao pojava za nas jako, kao, znaš, kao ti znaš da moraš ovo, u stvari neko ti kaže, e pa ne, ne, možda i ne moraš. A meni je to jako zanimljivo. Da, i pokaže svojim primjerom. I pokaže svojim primjerom. Tako da je, u stvari, moje putovanje što se tiče hrane krenulo baš tako što sam videla po sebi kao nekom radaru šta meni prije, šta ne. Meso definitivno da ne. Nisam ulazila ni u kakve religijske i filozofske teme toga, nego sam išla po čistoj energiji svojoj koju sam čitala. Kao da i kao ne. Međutim, jela sam sir i gluten i sve ostalo i tako nekako se mnogo mučila sa tim, zato što sam, ne znam, pojedem nešto, ne mogu da odem da obavim nešto što jako želim da obavim. Tako da je mene u stvari vozala hrana. Nisam ja vozala nju, nego mene vozala hrana i mnogo mi je nekih aksioznih stanja donosila i prosto, kako da kažem, smanjivala mi je potencijal. Pričam o šećeru, pričam o mlečnim proizvodima i o glutenu. Smanjivala mi je potencijal moje funkcionalnosti. I u jednom momentu bila sam na jednom zen povlačenju od 7 dana i u tom momentu sam donela odluku da ja stvarno više nemam energije za bacanje, da ja stvarno imam potrebu da svoj potencijal ceo koji imam iskoristim u svom životu. I taj uvid mi je doneo to da sam rekla, ok, ja više ne mogu da se mučim, jer očigledno meni ovdje nešto ne prije. Ja ću da pređem na voće i povrće, tada još nisam znala da postoji ceo prava sirovo veganstva i ješću voće i povrće sam ja videla po mom metabolizmu da meni to najviše prije. I kada sam ja na toj hrani i kada ne ubacujem ništa industrijskog porekla, ja imam puno snage, mogu da završim to što, kao prvo, ja sam majka, ja treba da završim sve što treba jedna žena u kući da završi, a ostalo mi ostaje za ispitivanje, za rad, za sve ostalo, znači treba mi puno energije. A bez te energije ja bi bila površna, to jest bi bila ono polu u krevetu, jer znam, sećam se tih aksioznih stanja, možda mnogi ljudi mogu to da prepoznaju, znači bez energije, kao ništa nisu radili, a nemaju energiju. Znači tu jeste nešto fiziološki u pitanju što treba se, sa čim se treba pozabaviti. A kako sam ušla duboko u ovo, stvarno priroda je nama pokazala sve. Nama je, nama ako smo u stanju u ovoj užurbanoj sredini koje živimo, da se vratimo tom dijelu, da stvarno nekako čitamo iz nje. Sve, bukvalno nam je sve dala što je jednom čovjeku potrebno za život. I to je nekako, ja sam na tom povlačenju samo skapirala da ja više ne želim da se mučim, a zen budizam i vodi do toga da se na neki smirujući način čovek slojevito oslobađa od patnje. A opet tu uključujemo jednu veliku informaciju, da moju informaciju, za mene jako bitnu i istinu, da mi ne možemo da gradimo naše zdravlje na patnji drugog bića. Znači, to je više nego ishrana. To je nekako jedan stav koji kada svesno donesemo, mi jednostavno ulazimo u prostor nepovređivanja, gde svaka religija, gde svaka mudrost nas upućuje na to. Nepovređivanja. A budizam je to kao filozofiju razvio i neka tri pravca koje su meni jako bitna i to možemo da kažemo da mogu da budu kodeks ponašanja. Ne povređuj sebe, ne povređuj druge, i taj treći koji meni promakao godinama kad sam ga spoznala, baš sam posložila neke bitne stvari, ne dozvoli drugima da tebe povređuju. Taj treći meni promakao i jednostavno je došao u tom momentu da sam ja zaista trebala se vratim mnogo godina unazad i da se vratim na situaciju gdje sam bila povređena, gdje sam bila nezaštićena i gdje iz tog mesta sam mogla da reagujem. I to je divna stvar kod nas odraslih. Mnogo stvari nisu divne, ali ta divna stvar je da možemo se postaramo o sebi iz te pozicije odrasla. Tu vremena nema.
Znači, da bi nekako stavili neku svoju istinu i nešto što je ispravno pravo mesto, tu nema vremena. Tu možemo da se, da odemo i u taj period kada smo bili deca iz odraslog, možemo čak da odemo u period kada smo mudri starci i da odatle nekako dobijemo poruku i dobijemo stabilnost od naših predaka. Isto tako možemo da se pobrinemo za sebe u momentima kad naši roditelji nisu bili tu, kad ne nisu znali, i kada smo ostali zamrznuti od nečije povrede. I ta zamrznutost u stvari nama može da opredeli ceo put u vrlo negativnom smislu. Mi smo kivni, mi smo tužni, mi smo zamrznuti, mi ne možemo da se otvorimo. I to je, kako da kažem, šteta. Zato što nema prava niko da nam oduzme razlog da budemo još srećniji, još sadosniji, još da imamo više snage za život. Naravno. Ako je to uradio kada neko nije bio tu da se pobrine za nas, mi iz ovog odraslog vrlo svesno možemo da odemo na to mesto i da se postaramo za sebe. E, to se meni desilo sa tom trećom rečenicom. Jer kao što je hodočašće bio put, tako je i zen, koja znači zen, budizam je meditativna, filozofski pravac, čan je na, da, i da dhyana je na sanskritu, gde ti u stvari se smiriš, umiriš, da bi sve te reke svega mogu da vidiš. Ti ne pobegneš, ti se ne skloniš, ti ne zaboraviš, nego jednostavno dozvoliš da vidiš. Umiriš um i onda možeš da dobiješ uvide koje su prirodnog porekla. I u stvari opet je to jedan put vraćanja sebi. Jeste, i to je zapravo divno što prakse, recimo, kao što su budizam i hrišćanstvo, se i te kako nalaze na tom jednom polju ljubavi i sagledavanja. Absolutno. Kao što imamo meditaciju u budizmu, u hrišćanstvu imamo utihovanje. Tako je. I cilj je gotovo, možemo da kažemo, isti. Kako da ne? Želeo bih ovde samo da adresiram jednu stvar po pitanju mesa, koje smo ovaj naveli kao kada si pričala o tome da jedan rad na sebi, ja se s tim definitivno slažem, jedan rad na osvješćivanju nas definitivno vodi do toga da se naše telo empatije širi i jednostavno krećemo da se osjećamo sa svim oko nas. To je nekako kao posledica, jedna od posledica koja se razvija iz rada na sebi i jednog puta duhovnosti. Definitivno mislim da je ogroman problem po pitanju jedanja mesa i svih tih nekih posledica koje ono donosi, taj jedan novi industrijski način ubijanja. Jer mi dan danas imamo plemena koje žive u nekoj vrsti harmonije sa stvorenjima, recimo u Africi imamo i dalje gomilu plemena, koji ne ubija iz prosto tog nekog jednostavno mehaničke potrebe i ne postoji neka vrsta tržišnog kapitalizma koja uslovljava to da oni moraju da imaju određenu količinu mesa u radnjama da bi prosto zadovoljili potrebe tržišta, već jednostavno to rade sa jednim dubokim poštovanjem. Mislim, sad je možda malo smešno što bih to naveo kao primjer ovde, kao i u Avataru, jako je lepo prikazana u stvari ta scena u prvom delu Avatara. Da, evo, čisto u duhu ovog novog dela koji treba ponovo duđe, pa to sad malo hajpujemo Avatar. Imaš dobre sponzore. Da, upravo to. Ne znam ko je ovaj režirao, ako je James Cameron, nadam se da slušaš ovo jedan veliki shoutout za tebe. Očekujem podršku. Da, htela sam da kažem da su oni zapravo u tom filmu izdvojili neke elemente koji nisu bukvalno stvar naučne fantastike. Način kada oni u Avataru oduzimaju život, sad ok, ne bih rekao nekoj toj kosmičkoj antilopi, na neki način princip je, princip je isti. ovo će da bude jedan od kosmička antilopa. To će biti highlight. U svakom slučaju, prikazan je taj princip jedne ljubavi i poštovanja ka tim stvorenjima. I definitivno, ovdje bih na neki način možda adresirao i moje lično licimerje po pitanju toga, smatrao sam da svako ko želi da jede meso treba da bude sposoban svojim rukama da ubije to stvorenje. U smislu da prođe kroz to iskustvo, da prođe kroz celo iskustvo oduzimanja života i da jednostavno prođe, bukvalno da ima ceo taj jedan slajs tog iskustva s kojim može na neki način da se poveže da vidi da li je to za njega. Jer kada živimo u tom jednom vremenu gde imamo to industrijsko ubijanje, ljudi su zapravo odsečeni od toga i na kraju krajeva većina, i to je zanimljiv eksperiment, kad većinu ljudi hoćete da im pokažete prizor iz klanice, svi su, ma nemoj to da mi pokazuješ, kao ne mogu to da gledam. I tačno se vidi koliko to industrijsko ubijanje zapravo odseca tu percepciju ljudsku koja zapravo na neki jako čudan način
postaje vrlo apatična prema tim stvorenjima, jednostavno vide samo krajnji proizvod, kao neki komad usušenog mesa, ne vide zapravo tu porciju patnje. I to je u stvari ono što je vrlo, vrlo ovaj, da. Bar ja lično, kad posmatram sebe, osvećavam tu neku vrstu ovaj, kao blagog licimera u skladu s tim principom koji verujem da je ispravan. A i druga stvar, mislim isto da je, bar eto, ja sam to probao, pošto ja sam neko ko jede meso, ali ga jedem sve ređe i ređe. U kom smislu? Mislim da je baš to, da su to neke od principa i makrobiotike, sad ne bih ulazio preterano u to, da smo zapravo mi evoluirali jedući različite stvari. I normalno je da je ljudskom stvorenju, kad kažu sad da li je meso za nas ili nije za nas, nama je dato da možemo da jedemo to meso i da možemo da preživimo kada je to neophodno. Ali kad pogledamo naše pretke, oni nisu jeli meso svaki dan. Jednostavno nisu postali uslovi, nije bilo frižidera. Meso se jelo zapravo vrlo retko i ovo bih želao možda da uputim svim tim ljudima koji kažu da ne može život da im funkcioniše bez mesa. Zapravo, ogroman deo ljudske istorije funkcionisu po principu da se meso jelo zapravo retko i meso je bilo luksuz u većini kultura. Posebno ljudi koji nisu bili na dvori, koji su živali. Tako da u tom smislu i tekako život može da funkcioniše. Da, slažem se potpuno sa tobom, zato što kada su bili neki praznici, kada je opet, možemo kažem, ritualno ubijeno ta neka životinja, neko biće. Isto to se dešava i u plemenima. Ali mi sad opet ne možemo da zaboravimo da mi sad imamo sve na raspolaganju što se tiče voća i povrća u svako doba godine. I ja razumem neke skime u iglu koji stvarno im ne raste im ništa, prosto nemaju sa čim da se, znači nemaju sa čim da se nahrane i kako kažem, naravno život, kako da kažem, svakako život. Ali mi imamo sve. Da. Mi ne, kako da kažem, mi imamo izobilje. Da, izobilje da, svega, a pritom pričamo o tim proteinima. Ja sam gledala samo štandove u radnjama, kako se pune godinama i bila sam uzmano, čekaj, u čemu se tu radi? Odakle nama nedostatak proteina? Zašto bi mi morali da se boostujemo u čokoladama, u ovome, u onome? Odakle jedna panika za te proteine? I onda pričamo o mesu, o proteinima, onda pričamo o životinjama koje jedu travu, koje su proteini da bi svarile ti proteine za nas i kojim imamo posrednika životinju koja kao a mi jedemo proteine iz trave mi zapravo jedemo recikliran protein tako je, nepotrebno, znači ajde sklonimo tu životinju i jedemo potpuno zeleniš zato što u njemu ima u golicama, u kuštunjavom znači to je jedno izobilje koje imamo, sa kojim ne raspolažemo jer jednostavno jake su industrije, kako da ti kažem, mislim, ti pogledaš pet reklama, od toga su verovatno tri industrije ovoga i onoga i ne znam, ono dve farmo industrije. To su jake industrije koje prodaju svoje proizvode, imaju pare jer se to kupuje, kako da kažem, i mi bi imali jake reklame, ali tako da možemo, tako da bi bili tu negde na raspolaganju. I sad kad neko nema senzor u sebi, nego ide inercijom, e pa ovo mi je brzo, ovo mi je ovo i to ti je to, jer ti kada psihološki je to napravljeno, uđeš u prodavnicu, tačno te vodi tamo, tačno te vodi, izlaz ti je tamo, to je sve nekako, kao da kažem, ali to nije za ljude koje razmisle. Kad neko razmisli, ja ako gradim svoj život na umiranju i bolu, pričamo i o bolu, jer ta životinja, ne znam da li ste slušali nekada, kad životinja treba da se ubije, ona zna, ona plače, mislim, to ne može da slušaš. Tako da ti gradiš i te hormoni stresa. To je isto jako bitno. Znači, ja pričam o tome da čovjeku bude bolje. Ne sad, uopšte da ja nisam ja zastupnik, ne znam, neki drugi. Ja pričam da čovjeku bude dešava. Dobro i da vidimo gde se sad nalazimo. Mi živimo u stresu. Znači, izađeš, voziš dve ulice, ti si već nakupljen stresa jer svi su u stresu. Onda ti pokupiš taj stres koji se nalazi u životinju. Ona kada umre, ona pusti hormon stresa, adrenalina u svoje telo. Ti to jedeš, imaš dodatak stresa, imaš dodatak stresa od svega, tako da ne znam gde ti tu baš možeš da nađeš svoj mir. Možeš sa nekim da se napiješ, pa onda zaboraviš na taj stres i tako se vrtiš u krug, u krug, u krug i onda nekako nemaš vremena da ti baš i vidiš šta želiš. I to je, kako da kažem, to je gubitak vremena energije. I niko nije za i protiv, nema sad tu neki strana koji se bori, ništa to, nego jednostavno tvoja svesnost kao pojedinac
da učiniš da ti život bude građen, ako ništa drugo, na dobroj energiji. Mm-hmm. Bez, kako da kažem, povređivanja. Mi neke ljude povredimo, tako, znamo, ne znamo, ali makar to što znamo nekako da tu budemo svesni. Da, i da ne zatvaramo oči pred tim nekim spoznajama, znači to je tu, tako je, da. I trebamo to da prihvatimo. Apsolutno, tako da, je i tako je bilo i tu se dešava to da, ne. Ja znam da u nekim momentima pričam sa prijateljicama, sa prijateljima, kada oni kažu, stvarno mi ne prija više meso, izjave to svojoj ženi, i svi su kao, de ćeš, umrećeš, pa šta ćeš jesti, čoveč? Da, šta ćeš jesti? I sve ostalo, u stvari postoji taj program da ne izneverimo svoje pretke, da izneverimo svoj čopor, što jeste prirodno. Ali ako ti onako osvestiš i kažeš, da, ja ću da ozdravim sebe, naravno će moja žena da bude srećnija, naravno će moji preci da budu srećniji, jer ja ću da živim pun život. Definitivno da nije meso više isto, puno je hormona, puno je svega i svačega, antibiotika u ostalom, kako da kažem, napunjeno je svim i svačim. To ne pričamo emotivno, tajna, to nije tajna, to je tako da bi moglo od svega, od ribe do svega, znači to je sve puno antibiotika. Ti povrće, ako ništa drugo, možda staviš u zeolit, u soda bikarbonu, da nekako, kako da kažem, izvadiš bilo šta sa čim je naprskano. Jer nekad, ja isto tako mogu da kupim nešto što je super kvalitetno, organsko, nekad ne mogu. Tako da nisam htjela da se ograničim, kao ok, nešto mogu da budem neprskano, isto tako i zdravo ljubavi. Znači, neka povrća su nam potpuno organska i stvarno želim da bude kao i u mojoj kući. A neke stvari, tipa, ne znam, nija mango, ne mogu da nađem organski. Tako da nekako gledam tu da bude jednog i drugog, ali da ne bude ono kao, pa povrće ti je puno ovim, ali ako ništa drugo nisi učestvovao u nekom povređivanju i ne unosiš povređivanje u sebe. To je, ako pričamo energetski, a možemo da pričamo energetski, ta energija je nešto što nam nije dobra poruka za nešto što mi treba da otvorimo kod sebe. Zato što negde je stepenik da krenemo ka nežnosti prema sebi i drugima. Jako bitna stvar. No. Nega sebe i drugih je jako bitna stvar. I tu dolazimo do tvojeg sjajnog projekta koji se zove Zdravo ljubavi, i sada bih želao malo da popričamo o njemu. Apropo svega ovog o čemu smo pričali, to je doslovno tvoj odgovor na sve ovo. Šta je u stvari Zdravo ljubavi? Jo, Bože, baš je onako nekako... To je produžetak moje kuhinje. Znači, bukvalno, ja sam žena koja obožava svoju kuhinju i kao... I od uvek. Znači, uvek sam se igrala to nešto kao sipam čaj, sad gledam te fotografije kad sam bila par godina, ono, uvek je bio tu neko nešto, neko služenje. Znači, ja prosto volim da imam tu službu i negde je to definitivno moja priroda da napravim nešto i da poslužim. I Zdravo ljubavi je nastao zaista kao odgovor na posljednjih 5 godina mog rada. I nekako svega toga zajedno, i ne samo 5, nego bukvalno ceo život, ali nije nekako je nastao spontan u pravo vrijeme, na pravom mestu i negde da nije produžetak moje kuhinje, ja to ne bi mogla da radim kao posao, zato što to je potpuno novi portal bio za mene i nova odgovornost, i zaista sam se naradila nekad po 13-14 sati, ostala u radionici, ostajala na mestu, pokušavala nekako da povežem sve to zajedno. Znači, dizajn nikad nije problem zato što toga imam, ono, to uvijek mogu da nekako napravim, ali ceo sistem kako da funkcioniše, a da bude isplativ i da ipak je to vegansko i sirovegansko mesto u Beogradu, tako da je nekako zaista izazov otvoriti i nekako ovo je 3. godina, tako da mnogo, mnogo, mnogo sam srećna zbog toga što jednostavno mogu da poslužim, baš kažu najbolji kakao, tako da mi se i kažu najbolji kakao u gradu, a to mogu lično da potvrdim, ovo je ono kao sad je reklame, ovo je najbolji, ako želite da probate najbolji kakao na planeti Zemlji, to možete da učinite. Hvala ti puno, zaista je nevjerovatan, i doći ćemo isto i do njega. Inače, ti si nam ovdje donela neke mnogo lepe dare
barove iz tvog lokala Zdravo ljubavi, naravno je, kakao je jedan od njih. Onda šta si nam ovde donala? Donala si nam, ovo su... Da, kuglice sirovo veganske, okay, koje su slatkiši, koje se prave sa svežim urmama, jeste taj sa suvom šljivom, sušenom na suncu, to su neki hvale, ja ću kasnije... Izvolite. Izvolite. Ne, nema veze. Dao nek budu tu, dao sam priliku. Dao sam vam šansu, pa sad. Zdravo, da, zdravo ljubavi. Nekako pravi stvari za sve nas da su jako ukusne, što je meni izuzetno bitno. Ja volim taj vrhunski kvalitet. I to je sad te neka ženska priroda kod mene. I drago mi je što je ostala, što mi nije svejedno šta jede. I što mi nije svejedno kako je to spremljeno. I dugo godina i molitva i meditacija sa hranom i sa vodom i sa svim stvarima koje mi unosimo u sebe, koliko je to važno, i emocija, i ljudi, i filmova, i knjiga, i slika na televiziji, u novinama. Mi što unosimo u sebe, mi to razrađujemo po sebi. Tako da nekako je izuzetno meni bitno da je to kvalitetno. Ne mora to da bude skupo, ali da jeste jako, jako dobar kvalitet i da je jako ukusno. Ja volim ukus, ja volim punoću. Ja nisam od onih isposnika za pećinu uopšte. Ja volim mekano, volim fino, volim kvalitetno, volim visoko energetski, volim visoke vibracije. Tako da za mene je bilo nekako produžetak moje kuhinje ili onoga što ja volim, što za ovih godine istraživanja što se tiče hrane i mene u toj hrani, koliko je meni pomoglo to da se ne odričem. Ja nikad nisam mogla te dijete, zato što za mene je to bilo neko mučenje. Znači, ja moram nečega da se odričem, da stavim 20 grama ovoga. Ja nisam osoba za to. Tako da za mene je jedino opcija napraviti bolju zamenu. Znači, ne skloniti slatkiš, ne skloniti veliki obrok. Ja obožavam velike obroke, ali volim velike obroke salate, volim velike obroke tih stvari koji su opet, kako su mi se vratile boje, pa boje nama dolaze iz prirode. I ova hrana koja je živa hrana, znači, kažemo živa hrana, ona oživljava. Ona je oživjela neke sve suptilne delove u mom organizmu. I to se dešava sa ljudima koji nekako stradaju od neke autoimune bolesti. Znači, organizam, ja verujem u snagu prirode, ja verujem u inteligenciju ove naše laboratorije. Ona je mudra. I mi ne treba da je blokiramo, mi samo treba da je damo nešto što je prirodno. I nije to onako, jedi to što osjećaš. Zato što ako ti jedeš industrijsku hranu, svi ti veštački dodaci utiču na tvoj mozak i na tvoje lučenje nekog hormona koji te čini srećnim. Znači, ti možeš da kažeš jedi to što te zove da jedeš kada jedeš prirodnu hranu. Bez manipulacije. Znači, tebe može da pozove boja jabuke ili boja grožđa ili može da te pozove boja, ne znam, nija paprike. Ali ako te pozove neka milka čokolada, ne pozivate iz toga jer tvoje telo to traži. Da, pozivate pojačivač ukusa koji se sebi ima. I na kraju krajeva to se više ni ne krije. Bukvalno piše nazad pojačivač arome. Tako je. I zapravo da, mislim da li je to bila priča sa čipsevima, ali nisam sad tačno siguran. Da me ne juri posetam niko. Čips industrija. Ali mislim da baš oni stavljaju dosta tih i modifikovanih ukusa i pojačivača koji doslovno, gledao sam baš bio neko predavanje, utiču na to da kad ga jedemo, ta hemikalija šalje receptore našem mozgu da mi u tom trenutku jedemo nešto neverovatno ukusno. Bukvalno ono, hemija koja nam hakuje mozak. I da ne prestaneš da ga jedeš. I pazi, ti pojedeš tu praznu hranu i ti si prazan. Zato što se nisi najao, ti si se zadovoljio, ti si zavarao svoje čula jer si dao nešto što je veštačko. Ti se nisi najao, ti si se napunio, toga ćeš da budeš pasivno onako, ne, bez energije i to je to. I onda te zove, ne znam nija, da piješ pivo, da ovo, da to je kao super funny u nekom momentu, ali u nekom momentu kad vidiš da ti stvarno prolazi vreme, a ti si mogu da imaš energiju za porodicu, za sebe, za čitanje, istraživanje, za dodatak neki u životu, onda ti fali tih 20-30% energije.
Da, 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 da. Tako da to je jako zanimljivo da svako sebi razmisli. Kad smo deca, ne, zato što mi smo, kako da kažem, ono, puni energije, živi, zdravi i sve ostalo. Ali kad pređemo neke godine, treba da razmislimo koja hrana meni čini dobro. Mhm. Koja hrana. I tu je, mislim, da čovjek može donese odluku koja njemu odgovara. Ali da se ne nalije posle toga alkoholom, da zaboravi, nego da nekako ostane, evo post. Nek uzme post sa nekim nisko masnom ugljenim hidratima, nek uzme post na takvom hranom i da vidi kako se osjeća. Znači, ne post kao jedem testo i nije mi dobro, ili jedem ono hleb ono za svaki obrok i nije mi, naravno da nije. Znači, trebaju da bude voće, povrće i neke kuvane mahunarke, a i onda se telo, ono, kako kažem, u pravom smislu osveži. Jeste, i tu zapravo post nije za džabe uveden. On tako postoji je. Već hiljadama godina je, i jedna je. Od njegovih tih, da kažem, malo dubljih svrha jeste to ono duboko čišćenje organizma. I zaista je poenta upravo to da tako se ne jede ono slavski kolač dokom posta i samo to. Naša religija je stvarno prelepa. Da, naša religija stvarno ima toliko nekako najtih srčanijih, praktičnih, primenljivih stvari. Samo nekako da je doživimo na novi način. Mm-hmm. Jer kad mi ponavljamo od generacije do to se nekako utopi. Ti se ni ne pitaš, ti ponavljaš molitvu, ti ne uđeš u molitvu, nego ti je nekako znaš da treba da se ponovi, ti je ponoviš i sigurno da ima uticaja. Ali kad ti čuješ tu reč, tu Božju reč i kad je nekako srcem svojim sprovedeš kroz sebe, to je nešto sasvim drugo. I zato treba da postavimo pitanje šta za nas čini ono dobro i da imamo kao individue prava na to. I onda mislim da dolaze dobri odgovori. I post je stvarno jedno dobro. Ja mislim da nijedna druga, drugi narodi, druge religije nemaju post. Ja kad onda kao, postoje fasting, ne, ali nema to kao da, post. Da, možda kao, ne u formi kao što ga imamo mi. Postoje ono par dana, mislim da li je sad, da me ne linčuje ovaj muslimanska komunija, da li mislim da je prilikom Ramadana jeste, da se isto ne jede. Jeste, jeste. Imaju, tokom imaju dana pa se jede uveč. Ali nema ono mislim, da se kao mjesec dana i da se da imaš kao stvarno period kada ne jedeš mesnu hranu. Mislim, ti ne jedeš do tog vremena, ali posle toga nastaviš da jedeš meso i mleko. A ovde stvarno ne jedeš. Ne jedeš, jednostavno ti je ono kao neko kao odmor od toga. Jest. I u stvari, šta se dešava sa tim mesom i holesterolom i sa tim zapušenim arterijama, ta masnoća. Znači, čak i dijabetes, masnoća u telu pravi kušlus u metabolizmu. A kao, ovo je postno meso, nema ga. Nema ga. Da, i to je, baš si rekla, jednu vrlo bitnu stvar, vezano za sve ljude koji bi hteli možda da probaju da malo izbace namirnice životinjskog porekla. Ipak su oni naviknuti ceo život da jedu jedna hrana koja, mislim, ne možemo da kažemo da je meso neukusno. Naravno da je ukusno. Posebno većini ljudi koji jedu dugo godine, sad naravno pričamo o nekom mesu, ako posebno neko uspije da nađe neko čisto meso. I zaista kad neko da treba... Da znam, ali jer si jeo nekad meso koje nisi taj vezačin? Nisi. E, htio sam da kažem, ok, ovdje može da se povede, da, u stvari, da, ili kao da li neko jeo živo meso. U stvari, moram da priznam da suši mnogo ukusno. Da, zato što imaš, ne jedeš ti kao ribu tako, nego ti jedeš pirinač, jedeš đumbir, jedeš neke divne umeke, umake. Sašimi, boga mi je ono. E, to je druga priča, ali sad kad bi ti to jeo kao, uzeo komad kuvanog mesa, ne znam, neko kuvo za kočiće i onda ti osjetiš taj miris ili neki ono, kao kažem, ti osjetiš začine i ti to ti nešto kao pravi, ali kad budi. Bi... To je zapravo bila poenta, da su ljudi navikli da jedu meso u formi koja je generalno ukusna, sad da li ga začine ili ne, i mislim da je bitno da ako neko sad dođe i pokušava ljudima da predstavi jednu novu viziju načina kako mogu da žive dnevno i da se hrane nekim drugim namirnicama, da je baš bitno to što si rekla, da ta hrana mora na neki način, mislim, ne kao da parira, ali mora da parira. I mora da pokaže ljudima da hrana koja je vegansko ili veganskog tipa ili sirovog tipa i tekako može da bude neverovatno ukusna. Moj očak koji se inače bavi ovaj makrobiotikom i još ovaj raznim stvarima je baš rekao da kad je prestao da jede meso da je naučio da kuva. Da čak bukvalno... Tad se otvori svašta nešto. Da, jer onda zanimljivo. Bukvalno čovjek krene igra. Da razmišlja, šta se sad može ovo da zameni. Zapravo je to bilo ovaj poenta. Otvori se jedan
spektar svega. Jer znači, nekada, da. Mislim, nekada ljudi kad odu, pošto nažalost nismo, sad je krenulo malo više da se razvija ta kultura vezano za, mislim, sad dešava se to već godinama, ali ljudi nekad odu koji su navikli da jedu izuzetno začinjenu hranu, meso, roštilj i sve, i probaju, tipa ne znam, kuvanu heljdu, im posluži neki vegan i oni su kao, pa dobro, ali ovdje se ništa ne dešava. Tako da mislim da je jako bitno i super je što kod tebe u lokalu, mislim da postoje i slani obroci, nisu samo slatki. Da, ljudi samo mogu da probaju neku alternativu. Apsolutno, kako koja... da ne. Mislim, da. Ja se sećam i ranije pravim nešto i neko ne može da veruje da ovo nije, kao ko je ovo mesto. Znači, bukvalno, zato što začini su ti koji igraju tu glavnu ulogu. Tako da upravo. Ja kad se proigram sa začinima mogu da izvučem ukus koji god želim i nekako zaista se pitaš, čekaj, šta je sad ovo? Tako da nekako ja sam i mislila na te ljude koji zaista vole da uživaju u hrani. Mm-hmm. Ja definitivno mogu da mogu da, da stanem iza toga da za da. Mene najviše šta bi ja volila. Kad bi se ja pitala, ja bi bila na nekoj tropskoj plaži, jela samo južno voće, zato što meni je to... bukvalno, ja mislim da je to nešto najdivnije moguće. Tako da ja bi, na primjer, kad bi ja birala za sebe, onda bi to bilo tako, ali pošto ne radi se tu samo o meni, radi se o puno ljudi koje su možda imaju prvi put priliku da probaju ili da jedu negde hranu koja jeste ukusna, koja jeste pažljivo birana, sa kojom se tretira nekako, mi u kuhinji imamo neke super dogovore, da ne pričamo kada spremamo hranu o problemima, da ne prepričavamo neke, ne znam nije kakve ogovaranja, da nema tih nekih stvari, imamo neke prosto ljudske dogovore i takve ekipe, da imamo ljudske dogovore kako bi voleli mi da jedemo hranu koja je spremljena za nas. Tako da mi u stvari stalno kao da spremamo za nas hranu, a nekako znamo da je sve to energija. Ti šta uputiš u energiju vode, to dobiješ nazad. Tako to je čak naučno. Znači to bukvalno više nije misticizam i ezoterija, to je bukvalno ono da, fact, naučni. Da, bukvalno. Tako da nekako sa svim tim je jako bitno da imamo svesnost u spremanju hrane, da imamo svesnost u samoj pripremi, da imamo svesnost u samom tom izboru hrane koje jedemo, jer to jeste nega. Ja nekako u nekim momentima doživim nas, uglavnom i prvo sebe, kao nekog ranjenika koji jednostavno sad treba puno, puno nekako da se isceljuje, da se regeneriše. I tu je puno tih delova koje treba isceliti i regenerisati. I hrana jeste tako. I to ne bi volila da bude neka, ono što kaže, ovo je neka, ne znam, to što si ti rekao, kuvana heljda bez ičega, mislim, ili tako nešto, nego neka slavljenička, prirodna slavljenička hrana. Jeste, jeste. Da, upravo to. Mislim, i zaista postoji toliko stvari koje možemo da jedemo. Jedno bitno pitanje koje sam imao, jer on igra se kao ono đavoljeg advokata. Jedno stvari pitanje koje sam želeo da ti postavim je da postoji i naravno među laicima, ali i među ljudima koji se bave nutricionizmom, ta neka ubeđenja da recimo deci u uzrasnom periodu su apsolutno neophodni proteini i određene vitamini koji dobiju iz mesa, mleka i mlečnih proizvoda. Sad, da li, mislim sad iz nekog tvog iskustva, da li bi eventualno nekim ljudima koji su tog mišljenja, mogli da ponudimo potencijalno kao eksperiment neku alternativu što bi recimo mogli da probaju umjesto recimo mleka ili recimo konkretno mesa, ne znam, uzmemo za primjer piletinu, nešto što bi mogla da predložiš kao, jer svi, uglavnom mislim da iza svega to stoji taj strah, ako ja ne budem to jeo, meni će, moje dijete će se razboli, ja neću imati dovoljno energije. Znači, više to pitanje postavljam u smislu jednog ambicije da se razbiju određeni mitovi i da ljudi stvarno mogu nakon ove epizode da probaju, nema veze, bar jednu namirnicu, da probaju da izbaci, da ubace nešto umjesto nje i da vidi šta će da se desi. To je jako dobro da, u stvari, za početak ja bi šećer uklonila kao veštačku tvorevinu u svemu što se nalazi i zaista industrija mlečnih proizvoda i svi ti stvari i definitivno da bi napravilo to što ti kaže eksperiment, to su mnogo dobre stvari, znači kao sad nije ovo definitivno, ne napuštam ja nikoga, ja ću da, kako da kažem, ako mi je dobro ja ću da ostanem na ovoj, na ovim dobrim promjenama, ako mi nije dobro neću, tako da postoji mogućnost izbora. Ono što bi možda rekla da roditelji koji planiraju decu, dobro bi bilo da iskomuniciraju oko hrane, to je isto jako dobro, zato što
Ja poznajem puno roditelja koji su vegetarijanci ili vegani i koji zajedno podižu decu i čak mi je jedna drugarica pričala jednu zanimljivu anegdotu, priču. Ona i njen muž su vegani i oni su nekako striktni vegani, godinama, deca su već jedan 10 godina i sad jedan dečak dobio je neku situaciju u telu i trebao je da ide u bolnicu. I kada su dobili tu informaciju, naravno svi doktori su skočili kako ne jede meso, kako ovo, kako ono, iako je bio na odeljenju gde je još, ne znam, 100 dece koji su sa istom situacijom. I oni su, roditelji su seli na stranu i rekli, ok, šta ćemo sad radimo? Da li ćemo da uđemo u ovaj njihov strah ili ćemo da nastavimo da jedemo to što jedemo i nećemo sad to davati detetu dodatno da se regeneriše? To dete se, ne znam, 3 puta brže regenerisalo nego ostala deca. Bili su složni. E sad, to je isto bitno da kada se sprema hrana, kada se pakuje ovaj obrok za svoju porodicu, bitno je da je tu porodica složna, šta god da je. I mislim da je to divno. Poznajem pogotovo, kako da kažem, ekipa ljudi, puno vegetarijanaca, roditelja sa vrlo, vrlo zdravim i, kako da kažem, to su roditelji koji su bili vegetarijanci. E sad, ja ne znam taj put, kako da kažem, šta bi ja tu rekla, čovjek treba da istražuje i da vidi kako mu najviše odgovara i kako mu najviše pripada, pogotovo je odgovoran na neki način za svoju decu i ima pravo da kako da kažem, svoje porodici da ono najbolje što misli da je najbolje za njega i porodicu. U mom slučaju ja sam svojim sinovima ostavila otvoreno polje da izaberu i da znaju šta je šta. Tako da oni imaju drugačiju hranu i oni jednostavno jedu ono što je u ovom momentu za njih najbolje. I to je isto jako zanimljivo, apsolutno. To je jako zanimljivo da mi možemo da šaljemo poruke, opet kažem, za ono što mislimo da je za nas dobro. Znači, nisam ja tu došla da čak ni svom detetu kažem šta on mora da radi, jer to bi bila agresija. I to je isto zanimljivo da mi putujemo jedni pored drugih, svako ima svoj nekako pravac i put. Ja mogu da inspirišem na tu salatu veliku ili, ne znam, ono, hranu bez šećera ili bez mlečnih proizvoda i mesa. A možda to bude bio tvoj posni petak, možda to bude bio 3 dana u nedelji, možda to bude ceo život. Mislim, to je na meni da radim ono najbolje što mogu i da to uradim vrhunski, a na drugim ljudi možda nekog inspirišem, možda nekog inspirišem za jedan obrok, što je isto velika stvar. Jer to dajem, da ja dajem od sebe najbolje. E sad, kome šta treba neka uzme? Kako kod nekih švedskih stoja? Onda ti se posluži šta ti treba. Bez uslovljavanja, ti ćeš biti bolje čovjek ili ja ću biti zdravija. Ne znam, mislim, znaš, nemamo tu garanciju da li ću se ja razboleti ili neću. I šta će se meni desiti. Ali ja sam ispitala da moja energija najbolje funkcioniše kada se jede sa povrćem i voćem. Tako da to je nekako poruka zdravoj ljubavi. Tu u zdravoj ljubavi i tom mestašcu malom, ali značajno, možeš da nađeš jako dobar kakao sa jako puno začina. Kakao je stvarno jedna specijalno prelepa biljka koja otvara srce. Tako je nekako i ovaj rad i nastao, iako nisam planirala u isto vrijeme kakao i rad, ali definitivno doneo istu poruku. Ovaj logo Zdravo ljubavi je nastao iz mog autorskog dela koji se zove Pozdrav iz Beograda i to je bilo 109 ručno vezenih iz narodne tradicije ovih srca. I bilo je nekako, kako da kažem, Pozdrav iz Beograda, srce kao simbol, kao jako bitan organ koji radi za nas konstantno i kad spavamo, znači neumorno, kako da kažem, neumorno obavlja svoj posao kao portal gde je stvarno sve moguće i kao mesto koje kažu, ako smo već kod putovanja, da nam je potrebno ta mala razdaljina, ali veliko putovanje iz glave do srca. Tako da moj dolazak na ovo mesto jako značajno je došao kroz umetnost.
kroz pozdrav iz Beograda i posle toga su nastale grafike i onda je nastao Zdravo ljubavi kao logo. Tako da je nekako ovo primenjena umetnost krenula je onako nekako iz galerije, izvršila se u gradu, što mi je mnogo drago, i jer nešto izračunali smo, mislim, hiljade i hiljade ovih srca su nekako na ukusan način spakovani sa toliko ljubavi, došlo do puno, puno ljudi, i kao umetnik, mislim, da li mogu da poželim nešto lepše, kao em što je to srce poslato, em što je unutra spakovano stvarno nešto s ljubavlju, zdravo, prirodno, tako da je nekako ja se mnogo radim tome što se dešava, baš mi je preuzbudljivo i prelepo. I srce, kako da kažem, kaže se sada da srce čita informacije nešto 20 sekundi pre mozga. I to mi je bilo beskrajno zanimljivo kada kažem, imamo intuiciju, znaš, kao osjetili smo nešto. Znači, ne znam, sigurno si sedio sa nekim i on pomisli na nešto, a ti već nekako znaš šta će onda kaži, ili si video tu sliku. Da, i da. To je to je taj naše srce koje, kako da kažem, baš je nekako otvoreno kad mu dozvolimo, kad umirimo taj um koji zen budisti upoređuju sa nekom divljom životinjom koju treba, mislim, kažu još i divlji um. Kada umirimo majmun taj, koji stalno skakući. Kao malo ga ukrotiti. Kada umirimo taj naš um od tih sviđanja, nesviđanja, htenja, odbijanja, svih tih nekih predrasuda, svih tog rata koje držimo i nosimo u glavi, a socijalna sredina nas razbuktava sa strane. Kad uđemo u ovo mesto mira, tu stvari se otvara celo jedno carstvo poverenja prema životu, poštovanja. Poštovanja svega onoga što jeste, što je bilo i što će da dođe. To je portal za, znaš, nikad nisam razumela, nekad su sveci bili nacrtani i Majka Božija, Isus sa srcem, i sad ja ne znam da li je to više u ovoj tradiciji ili jeste, pojavljuje se srce kao jako bitno i nacrtano, čak i na nekim ikonama, ali tako? Da. I nisam kapila kao Bože, što je ovo litkasto, znaš, onako bi bilo kao sladunjavo, kao sa šta znamo da imamo srce. Da, međutim, u stvari je vrlo bitno, da. Vrlo, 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 vrlo važno mesto koje nije slučajno nekako bilo istraživanje kao šta deca crtaju, kao prvo stvar koju crtaju, to je srce, spirale i cveće. E da, to je zanimljivo, stvarno sad kad pomislim, da. Jeste, nekako to nam dolazi prirodno. Bukvalno je prirodno dolazi i onda je negde sam ovaj rad koji je nastao iz narodne tradicije, jer opet to je jako velika veznica sa mojom umetnošću. Narodna tradicija meni uvek privlačne narodne nošnje od uvek. Čak sam u jednom kratkom periodu igrala u nekom kulturno-umetničkom društvu i to mi je bilo prelepo kad smo imali te nošnje. Ja znam koji su imali fascinaciju kao wow, vezene ruže, crveno, zelene, što pogotovo to u Vojvodini, sve to nekako nabijeno tim nekim načičkanim stvarima, prelepo je bilo. I znam da mi je tu bilo nešto, čak je i Subotica imala festival koji se zove Dužijanca, koje proslava prirode i u jesen se slavi proslava u osnovnom života, voća, povrća, kada su sve završeno, kada seljaci stavljaju to i spremaju se za zimu. I znam, kao mala, gledala sam te narodne nošnje i stvarno su mi bile, baš sam čitala nešto toliko duboko i prelepo da znam da sam ja onako odlazila redovno da gledam tu povorku sa narodom. I znam da me nešto tad već odmah nešto to nekako pozvalo. Međutim, kada sam stvarno nekako dublje skapirala šta je taj naš zapis narodnih nošnji, koliko je to naše korenje, tako sigurno. I nekako dok to držimo, da, ja volim svu naciju na ovom svetu, sve ljude, ali nekako ovaj naš kraj nosi svoj zapis. Jeste, koji je zapis ljubavi i života. I to nekako, to je ogromna reka tradicije, ogromna reka nasleđa, koja samo teče i koja nije umom izmanipulisana. I meni se to sviđa. Ja ne volim kad je nešto
ono, sistematski izmanipulisano, znaš, ono, kao, za, ono, kako kaže, ono, datume pišu pobednici, mm-hmm. i, kako da kažem, sve to je meni onako nekako, ja kao neko ko ima disleksiju, ništa to ne kapiram, nego skapiram nešto što je protočno. Mm-hmm. Kapiram nešto što je protočno i što se prenosi mimo intelektualnog manipulisanja. I to je bukvalno meni ručni rad. Zato što on se prenosi rukom, on slavi život, on je potpuno pozitivan. I to je velika reka nasljeđa. I tako nekako i nasta ceo taj deo umetnosti koja se bavi narodnom tradicijom. Ja se narodnoj tradiciji baš nekako vraćam i nedavno sam bila na jednom prelepom događaju gde su se plesale srpske narodne igre i gde su devojke imale one dukate, ne znam da li znaš, ono kada ono se dukate oko vrata, skroz na grudima. I sad kako su one onako nekako mlade, ješne, sa tim nekim životom u sebi, kad ona skoči se nigo, to rasprši svo zlo, razumeš, rasprši svu negativnu energiju, kakva ono, šta god, ne treba ti ništa, dovoljno ti da gledaš u taj život i da ga slaviš i da kažeš ono hvala što ga vidiš. I to su ti zapisi, znači zvončići, dukati, radost, crveni ruž, veselje, mladost, kako da kažem, to je to što donosi novi život, to je to što nešto nas nekako podstiče da znamo da je nešto u našim rukama. Mislim, ja sam, kako da kažem, ono, ne mogu da kažem zgrožena, ali transhumanizam je meni ono kao, bukvalno kao, e, čekaj, ovo nešto nema veze s prirodom. Pa naravno, zato što ono, aboliše čoveka kao takvog i to je ono što je... Nema dukata. Da, upravo to. To nema dukata. Nažalost, bukvalno. I da, mislim, to je ono, sve rečeno zapravo u tome. To je ono što je strašno. I da se vratimo na temu koju si vezala sad za ovu sjajnu priču i ovaj, fenomenalno si ovo povezala i baš mi je što bi bilo ovaj, lepo da čujem kako se sve to nekako u tvom životu objedinilo. Baš sam upotrebio taj termin ceremonijalni kakao. Da. Šta u stvari znači, odnosno po čemu je ceremonijalni kakao poseban i po čemu se razlikuje od običnog kakao? Kako je on došao? Ajde, super, sad da povežemo ovo sa srcem i da povežemo to da mi nikad u stvari ne znamo koja situacija nam donosi šta. Jer u nekim momentima kada stvarno nekako mislimo da smo u mnogo teškoj situaciji, naš kao sljedeći korak jeste da nam dolazi svetlost iza toga. I sad u tim teškim situacijama životnim koji stvarno imamo, nekako je dobro da budemo prisutni, da budemo u sadašnjem momentu, da nekako ne pobegnemo nigde, da ostanemo sa sobom. Jer u tom sadašnjem momentu ćemo moći mnogo nekako mirnije da sagledamo sve što se dešava i da ne reagujemo reaktivno na ono što jeste u trenutku sada. Iako je sadašnji moment, mala digresija, izvikan kao nešto što za mnoge znači biti sad, radim šta hoću sad, ja sam sad ovdje i ništa drugo me ne zanima. Sadašnji moment je jako dobar uvid prošlosti i te reke nasljeđa i budućnosti. To nije ono kao ja sam sad ovdje, dišem i sad mi je bitno ja, egoistično, šta ću ja, ne. To je u sadašnji moment koji nekako se sad koristi i u mindfulnessu. Nije samo da ja sad ovdje dišem sam sa sobom, nego da imam ceo spektar svega i prošlosti i sadašnjosti i budućnosti i da u tome budem mudar ili mudra. Tako da taj sadašnji moment o kome ću sada kažem, koji je donio u tom momentu mnogo neku tešku teskobu, to je bio jedan period kako je kakao došao kod mene, kako je uopšte postao. Ja sam godinama pravila siroveganske torte i kolače, kakao je to bio jednu namirnicu koju se koristi u kuhinji. Neću da pričam o neskiku koju smo pili kad smo bili mali, to nema ništa od kakao, sve šećera i ko zna kakvih dodataka. I nikad mi meni nije prijao i nikad mi je mio nešto kao čokolada, mi je bila jako zanimljiva, ali taj šećer mi nije prijao. Ali sam pravila siroveganske torte i to je bila jedna super namirnica koju sam koristila. U tom periodu stvarno sam nekako valjda bila u situaciji da sam morala se negdje suočim sa isto nekim delovima sebe i bilo mi je poprilično teskoban period. Znači ono sve me stislo emotivno, energetski, svih sa svih strana i bila sam onako, ne znam, zamrznuta. Bukvalno je bilo ono koje sad diši, preživi, proći će, ali nisam znala kako bi dalje. Jer negdje sve što sam negdje u tom momentu gradila se negdje samo obrušila.
I tu ja jako poštujem snove i nekako imam taj poštovanje i prema odnosu, prema krevetu, posteljini, pidžami. Znači nekako ne ide se u garderobi u krevet, ispoštovanje tih snova, jer snovi su isto komunikacije srca sa nama. Mm-hmm. Kako da kažem, naš um tada radi, obrađuje i opet telo i naša intuicija radi za nas. Tako da snove treba nekako namestiti i prostor čuti, ali to je opet poštovanje i kreveta i spavanja. Mm-hmm. Mi provedemo, ne znam, pola života u spavanju, znači da, i to je naš drugi deo, gde se u stvari dešava sve. Dešava se upoznavanje neke druge krajnosti, gde naše mm-hmm. telo je potpuno ne u funkcionalnosti, ali nešto drugo radi. Tako da puno toga možemo da naučimo i snova i odnosu prema spavanju. I ja sam povezana sa svojim snovima od malena i nekako sam ostala u kontaktu sa njima. I tu uopšte ne mogu da kažem, ja predviđam, ja dobijem ono što je zaista potrebno da pročitam i čujem. I tu dobijem jednu mnogo smešnu, prvi put u životu, neku poruku od bičice koja se pojavila kod mene, ona li mnogo smešna, evo kao ove vaše, da, kao čao, ne brini se, sve će biti u redu, radit ćemo zajedno, ko si ti? Kakao, ja kao, pukla si potpuno i nema ti spasa, ovo je dile, kao ove čao. Ja, znači oveća, ali bukvalno tako. I sad ja kao, znači, mnogo je bilo abstraktno, ali ja odem na internet i kažem, ok, kakao. Mene su zvali pre toga na kakao ceremoniju, ja sam bila poznao, što bi ja išao da pijem kakao na kakao ceremoniju kad ja to mogu da pijem kući. Mislim, mi je uopšte pozvalo. I ja pogledam kakao ceremoniju, šta bi biljka, šta nosi biljka, nisam znala šta, svaka biljka, od kamilice do, ne znam, nija bosiljka, ima svoju poruku, ima svoju inteligenciju, ima svoje polje, kafa, ona ima ogromno polje, nosi energiju, uradi brže, uradi više, nije dovoljno, napravi kiselost, ono, tela za sekundu, ono, podignete, boostujete gore i odmah te samo, i to je ceo sistem takav, i kako da kažem, i nikad nije dovoljno. Kakao i ostale biljke imaju, različite biljke imaju različitu poruku, kakao ima jednu poruku koja je i tekako potrebna meni u tom periodu, a opet kažem nega, baš jedna jako bitna reč koju pomislimo, mi ne zaslužujemo, čekaj da ja uradim ovo i ono, pa ću onda, pa ću kad, ne znam, odem u penziju, kad ću ovo, kad ću ono. U suštini nega tela i nega uma je jedna velika poruka ove biljke. Ja kada sam pronašla tu jednu informaciju i par stvari kad sam pročitala, našla sam samo jednog čoveka u Gvatemali koji priča, koji se zove kakao šaman i zove se Kit. Jedan čaroban čovjek, on i njegova žena žive u tom mestu San Marcos La Laguna na jezeru Atitlan u Gvatemali. Ja sam pronašla njega i on priča engleski, pošto je poreklom Amerikanac. Mm-hmm. I onda je posljednio, mislim, 15-20 godina na tom jezeru. I ja njemu napišem, mnogo se čudno nešto desilo. Ja sam sanjala biljku kakao, dobila sam ovu poruku, kaže, odakle ti dolaziš, ja kažem iz Srbije, i kaže, odlično, ovo je inicijacija, dobrodošla si kod nas, kad budeš mogla, htela, od nas imaš besplatnu obuku. Kad se to desilo, izvini? To se desilo pre 5 godina, 4 godine. Ok, dobro. Da, 5 godina. Mhm. I ja kažem, ok, Gvatemala, gde je to, šta je to, i to sad, znaš, pogledaš kartu, cene su takve da nema šanse, mislim, kako, znaš, treba ti, ono, samo tako 5.000 eura da skokneš do tamo. da, kao, znaš, pa dobro. Da, iz nekog razloga, mislim, taj deo i centralne i južne Amerike je mnogo skup, pa, i dalje, mislim, da, Tajland je skup. Da, Tajland, recimo, da. Pre nego što se desila cijela ova situacija pre 2,5 godine, je bukvalno bio skoro posto dostupan kao letovanje u Grčkoj. Da, bukvalno, da, sećam se. Da, karte su bile. Da, ali taj centralni i južni deo Amerike je uvek ispod 1.000, 1.500 teško. Da, baš jeste, tako je, da, baš jeste, tako bilo nekako kao informacija mi bila kao, sad ti tu ne možeš ništa. Dobro, i? Međutim, jako se brzo stvari nekako rasplale da se može. Da, bukvalno se te ne posložilo i evo mene na putu za neko potpuno opet nepoznato mesto i mislim, kako novo da kažem, podo, novo hodočašće i i mogu da ti kažem da je baš bilo zanimljivo i izazovno. To je jedna druga dimenzija. Znači, ja jedna druga dimenzija i takvo jedno poštovanje imam prema tom narodu.
kada su krenuli da otkrivaju ceo taj deo sveta, Kolumbo, i odlazili po stvari, i nekako prvi put meni jedan čovjek odatle, meštanin, priča u stvari njegove zapisanje njegovih predaka. Beo čovjek je došao da uzme stvari i da u stvari se prvo razmeni. I kada su odneli nazad kakao i ostale divote, začine i sve nešto što dolazi odatle, odlučili su da se vrate nazad i da pokupe sve. I oni imaju u svom zapisu da da će im se pojaviti Bog tada, da će im se pojaviti Bog koji liči na, u suštini izgleda kao beo čovjek, plava kosa i sve. I oni kada su vidjeli belog čovjeka, misli su da je došao Bog. I oni su njemu darovali ceremonijalni kakao, ostale začine, ostale divote i divne stvari. I to je bilo kao, znači, počastio si Boga, počastio si gosta. A za uzvrat... Međutim, oni su se vratili nazad i napravili ono, znači, ne znam, ono, meni se sad prevrne ono želudac. Ne samo oteli, nego ubili, nadvladali, napravili koloniju, napravili, porobili, kako da kažem. Porobili. I tako se medicina povukla od belog čovjeka. Kako da kažem, medicina kao što su medicina biljaka. Jer jednostavno, znači, ti nemaš pravo da otimaš. Neće da radi, kako da kažem. Neće da radi tim potencijalom. Međutim, ti stari narodi kao što su Maje, oni znaju da dok mi svi zajedno kolektivno donesemo odluku za bolji život, učeći na svim greškama koje smo imali i koje smo pravili kao individualac i kao kolektiv, ali svi zajedno, ne idemo nigde. Tako da u stvari ono što je, kako da kažem, njihova poruka bila i mi ovde i oni tamo i oni tamo, svi zajedno. Moramo da dođemo do tog nenasilja. Moramo da dođemo do poštovanja svog tela, prirode, majke zemlje, univerzuma. I mislim, bukvalno kad mi je taj ono meštanin pričao, njemu su išle suze na oči. Zato što u stvari oni sada nama daju tu medicinu. Lepo je naplate i treba da je naplate. I svako ono zrno kakao koji se sprema i koji se pravi na taj način, zaista treba da bude naplaćen. I meni je bilo drago kada sam, ja sam donala kofer ceremonijalnog kakao, i meni je bilo drago što sam platila za njega cenu koju sam platila. Zato što kao medicina, kao što sam dobila medicinu i poruku kroz biljku koju sam donala ovde, to je otvaranje srca, to je radost, to su vitamini, minerali. Jer se veruje da u ovom periodu čovjeku je stvarno potrebna visoka vibracija da bi mogao da shiftuje u bolju verziju sebe. Opet uopšte ne pričamo o ne znam, grupama, pričamo o svom telu. Znači, da bi mogao da se nosiš sa svim što se dešava, potrebna je visoka vibracija, ljubavi, zahvalnosti, vitamina, minerala, prirodnog, bez nasilja, bez ubijanja. Tako da u stvari kakao nosi tu poruku i preneo je tu poruku. A neko je tamo pričao, mnogo je lepo bilo poređenje, kaže, kakva mudra biljka. Ova biljka se uvukla u kuću svake porodice. Za kakao svi znaju. A sad je tamo neka druga biljka koju ne zna, znaš. A za kakao svi znaju. I ona se aktivirala. Ona se aktivira. Jer to jeste duh. To jeste, kako da kažem, to jeste visoka prirodna inteligencija. Da, i vibracija. I vibracija, apsolutno. I poruka kakao jeste, možeš još bolje. Na jedan divan način, negujući način. Ne da nisi dovoljan, nego da zagrliš. Da, ranjeni smo, imamo bolove, ne možemo da pričamo, nismo ispovređivani od malih i velikih stvari, ne možemo da pričamo, da bežimo od sebe. I kakao je takva biljka, i pogotovo i na ceremonijama, ti u stvari ne ignorišeš, ne izmišljaš, nego samo grliš. Ti u stvari pokazuješ ljubav prema svim delovima sebe, koji su užasno bolni, napušteni, nismo obratili pažnju na njih, povređeni, mi smo povredili, ali jednostavno ne kritikuješ, ne kažnjavaš, nego grliš i saosećaš i nekako prihvataš i dišeš s tim. Jer ne možemo da kažemo, meni se više sviđa dan.
Ne, dan i noć su paket. Da, da, ples polariteta. Znaš, ples. I tako i kod nas. Nama je onako jedan deo kao, e, ovo ne valja, ovo valja. Ne, šta, sve valja. Da, i sve je deo nas. I sve je deo nas. Da, da, da. I imaš prava da nekako se odmrzne osoba i da krene da istražuje taj deo kod sebe. S malim, velikim, kroz praksu koja je njemu bliska. Da je to pravoslavlje prelepo. Da li je to matematika, da li svako neka ide svojim, ne svako neka ima svoju alatku, svako neka ima svoj izražaj. Jer kakao je isto biljka koja nas vodi ka tome da budemo individualci, a da radimo za zajednicu. Kako da kažem, da radimo za dobrobit svoju, svoje porodice, nekako bez nasilja, bez agresije. Da nekako pokušamo da nemamo reaktivnost negativno na ono što nas okružuje. I to jeste tako nekako iznutra, ali prvo sa sobom. To je prvo mesto gde je prva stanica sa sobom. Nismo mi u stanju da volimo bilo šta drugo dok ne zavolimo celog sebe. A to je divan put. I besplatan je. I slobodan je. I nije protiv nikoga. Što je najveća poenta. Jer trošenje svojih resursa za dokazivanje nečega što je protiv nečega je baš trošenje resursa. Stvarno tu smo našli svi zajedno, ajde da uradimo najbolje. Tako da kakao je bio u tom smo zaista istiniti, jer on je nekako i pokrenuo zdravu ljubav i mi radimo zajedno. Kako da kažem, baš je bila poruka, ono kao... Kolaboracija. Kakvo partnerstvo. I jeste, ja sam tamo stvarno dobila celu edukaciju besplatno. Zato što su rekli, da, dolaziš iz Srbije. I ovde jeste, kako da kažem, bolno. Mislim, kao prvo ja. Prvo ja, od sebe. I vrlo skromna u tome. I ko zna šta još, znaš, može da se otvori da treba da zagrlim. Ali, kako da kažem, majka grli. Mislim, i to je ta neka energija koja je svima nama potrebna, ta neka majčinski zagrlja i prihvatanja. Ali nekako mudrosti. Opet dolazimo do te rečenice, ne dozvoli drugima da te povrede. Jako bitna rečenica. Da, da, znači mi možemo se otvoriti i da gledamo da ti neko, ne znam, nije radi nešto i da ti ćutiš i da ti razumeš njega. Ali ne, to je nedozvoljivo. Si može kažeš, stani, nemoj da mi radiš ovo. Da, nema pasivnosti. Nema više te pasivnosti koja može da prođe. Jer nema kraja. Jer u momentu ta vibracija, kako da kažem, pasivnosti nam čini loše. Gde nam je, znaš, ono, prirodni resursi. Znači, neko prosto mora da vidi da nepovređivanje našeg tela i ove zemlje dolazi iz naše vibracije. Koje mi kažemo, čekaj, vidim te i nije okej. Nije okej zbog tebe, mene, možda tebi nije jasno, tebi možda udarilo moć u glavu i želiš više da grabiš, kao ono trpanje stvari u kući, to je isto to. Neko trpa sebi nešto, ne treba mu. Da, i ne znam zbog čega ne to radi. Ne znam zbog čega. Uopšte. Da, da. Tako da nije to stvar da neko je sad smislio plan, sad će on, ne, nego neko je previše egoistički nastrojen i po nekom sistemu koji to dozvoljava. A na nama je da kažemo, čekaj, ja vidim da to nije okej. Okay. To je dovoljno. Ništa, mislim, kako da kažem, ja mogu da delujem u mojoj kući. Ni to ne mogu da delujem, mogu da delujem sa sobom. I to je dovoljno. I sve što možemo. I sve što možemo. Na kraju krajeva. I to je prelepo, jer to je ta sloboda. Nije sloboda da ja, ne znam, nije šta radim s polja, nego sloboda da ja jednostavno vidim ono što jeste dobro za život. I to nema. Ili si za život, mislim, to je stvarno nekako, ili podržava život. I to što ti donosi život i više energije. Ili ne podržava život. Da, sve se svodi na to. Da, da. Da, to je jedna ogromna tema. U stvari, naša tema je. Prosto je naša. Mislim da je ključno tu je reč povezivanje. Jer sve vreme pričamo o tome koliko je zapravo do užasti stvari dolaze kad ljudi prestaju da budu povezani i sa samim sobom tako i sa drugim oko sebe. Tako i potpuno je neverovatno da, eto, možemo tako da je nazovemo i sviđa mi se taj naziv, ta sveta medicina koja nam dolazi iz različitih zemalja. Imamo i mi na Balkanu, koliko hoćemo. Zapravo drže ključ za ta jedna vrlo duboka povezivanja i sa nama samima i sa svetom oko nas. I to je potpuno neverovatno. Kad bi neko rekao, bože, eto, šta imam kao utegli neki kakao. I sad, da. Koliko smo naučeni da uopšte ne posmatramo na taj način svet oko nas. Tako je.
Iako sad kad razmislim i kad razmišljam i o hrani i o kakao, generalno ta hrana koju mi unosimo u sebe, to je toliko jedan intiman odnos. Kako ne? Jo, jeste, potpuno si u pravu. I koliko smo sposobni da u sebe trpamo tako je, tako u neke je. Užase. Jeste, to je jako intimno i nekako intimno i pričati u hrani i meni da. Je to, kako da kažem, uvijek veliki izazov, zato što je to stvarno lična stvar. I kako mislim, kažem, ja sam baš i rekla, ja samo mogu da pravim recepte da čak ponudim mjesto gdje to može se kupi, to je sve od mene i da kažem da. Zašto su ti recepti to što jesu. Tako da jeste to intimno i svako treba za sebe. To je stvarno nekako kao sve što neko nam se umešao i nekako rekao je sad ćemo tako. Ne, mislim da zato je bitno da mi odlučimo šta je dobro za nas. Mislim da je to isto jako, jako bitno mesto. Da, i da osvestimo da smo za to sposobni, pošto nam stalno govore kako nismo sposobni. Da. Neko uvek drugi bolje to znamo mjesto nas šta je dobro za nas. Da, da. I mi onda tu prestamo da gubimo veru u sebe. To je ono što si rekao malo prije da smo izgubili kontakt sa sobom, zato što smo nekako, znaš, ti prosto veruješ i nekako ne proveravaš. A ja sam i pričala o tome da sam ja tako učila da volim da proverim sve na svojoj koži. Da. Jer tako mi je jedino autentično istinito. Jest. Znači, kako da kažem, i to je... Postoje da od tvog iskustva. Tako je. Da. Da li u nekom smislu, sad kad pričamo kao ceremonijalni kakao, kao takav, se po svom sastavu razlikuje od recimo običnog kakao? Naprimjer, sad ne govorim sad baš konkretno o Nesquiku koji ono... Naravno. Nego pričam recimo odam u zdravu hranu, kupim kakao da. Ili recimo odam kod tebi prvom ceremonijalni kakao. Da li postoji u smislu nešto što njega baš ni posebnim u tom nekom kvalitativnom i substancijalnom smislu? Znači, da li nešto što ga razlikuje od običnog kakao? Postupak pravljenja, da li se meša sa nečim s nekim drugim medicinama da, ili začinima. Da, evo ovako, što se tiče, mnogo mi je lepo bilo što si spomenuo kako smo mi povezani i tako sam odmah imala sliku. Ne znam da li si znao, drveće koje ima duboki korene dole, dobro. Je povezano s ostalim drvećem. Mm-hmm. Znači to je jedna mreža drveća i bića ispod. Kada zapravo, jednom drvetu da, fali, da. To znaš, kada jednom drvetu fali neki vitamin, mineral, nešto, voda, drugo mu doda. Jeste, nekako naša veza. Znači, ja sam sigurna kada smo otvoreni i kada nismo negativnim, kad smo u negativnim nabojima, to je definitivno se naletećeš na negativnu osobu, garantovano, mislim, kako da kažem, baš je nekako povezano, bukvalno. Da. Tako da, u stvari, kad se malo umirimo i dođemo, sigurna sam da kad sretneš neku osobu, ima tačno ono što ti je treba. Isto kao i drveće. Ne treba mi da smišljamo ništa, sve je smišljeno. Mi samo treba da prihvatimo. Da smo nekako bezbrižni. Sada smo u nekom kosmosu, vrtimo se negde mi smo bezbrižni. U nekoj tački tamo drži nas neke druge planete. Mislim, čekaj. A mi se plašimo tu da li će na ovo ili ono. Kako da kažem, taj strah sa strane, imati povjerenje u životni proces, imati povjerenje i ono, imati, kako da kažem, vrlo jasnu odluku koju donosimo iz svog uma da biramo ono bolje kod nas. I to je naša sloboda. Znači, zašto su ljudi na tako dobroj poziciji? Zato što mogu da izaberu ono bolje za njega. To je velika prednost. Velika prednost. Tako da, kakao koji sam tamo kupila i probala, je neki najdivniji mogući na svetu, ručno pravljen, znači stvarno, oni su toliko slatki, oni žive u narodnim nošnjima, mislim, oni narodne nošnje nose, to im je garderoba, tako da ženice prave taj kakao, to je uopšte nije lak posao. Kakao zrno je tipa nešto malo blaže od oraha, ali oni to rukama otvaraju, njihove ruke su, kako da kažem, ogrubele od tog krckanja, pričamo o ručno pravljenom ceremonijom kakao. Kako da kažem, ja sam probala jedan, odmah sam se isekla, znači to je vrlo, vrlo posebna tehnika ručno pravljenog prženja, mislim kao Gvatemala, to je malo mestarce na jezeru Atitlan, kako da kažem, nema, oni ne razdvajaju kakao, baš ću da spomenem to, od kakao butera što nema mašina, sve rade ručno. Oni prže kakao, sve rade ručno, znači bukvalno kako da kažem i zato je to toliko nekako predivno. I znači kako se malo zagreje na vatri i melje se u pastu i ta pasta je ceremonijalni kakao. Stavlja se u kalupe i to je 100% ceremonijalni kakao. Znači, tu nije kakao razvojen od kakao butera,
i nije kakao uništen u tom procesu. Aha. I zato ti tu imaš to negdje 20% kakao ili ne znam nija šta, 30%, 70%. Ovo je 100% kakao i kakao buter zajedno. I to je, kako da kažem, njegova duša i tijelo i duša. Tijelo i duša. E sad, ono što je divan recept u zdravo ljubavi, da koristimo taj princip i da je on zato tako, kad me pitao koje si stavila mlijeko, šta si stavila, ne, ništa, bukvalno je kakao buter, ima tu suštinu, da, suštinu, punoću, sočnost, životnu sočnost i u stvari estetiku, zato što kakao buter i kakao se koristi zaista za kozmetiku. Kakao buter je gotovo pa je sastavni deo dosta nekih krema koje se koriste u kozmetici. A kada ga piješ, to je sasvim dovoljno. Znaš, pita me kao, kada je lepa kosa, kako šta radim, ja pijem kakao, bukvalno uzimam vitamine i minerale kroz samu prirodu, što je zaista nekako, okej su mi suplementi, ali to je stvarno kad nečega nemaš, ali u hrani, voću, povrću i koštunjavom, bukvalno imaš sve što ti je potrebno. I najbolje je uzimati direktno iz izvora, ne sad uzimati posrednika. Znači, za kao jedna fabrika treba da ti napravi nešto što ti možeš da uzmeš i same bijeke. Kao za ovaj B12, mislim. B12 imaju nedostatak ljudi koji jedu meso i kao zato što ga imaju, organizam ne, ja nemam problem sa 14 sam prestala da jedem meso, nemam problem sa B12 nikada, krvna slika mi je savršena. Tako da u stvari priroda, čovjek je industrijom napravio posrednika između prirode i čovjeka, ali gdje god možemo, treba da je nekako uzimamo direktno sa izvora. Jasno, i ovdje si sad baš jednu stvar dosta dobro pomenula, to je ta priča sa vitaminima, pošto dosta ljudi, evo, možemo to da damo kao neku vrstu savjeta svim gledalcima koji bi možda htjeli da probaju da pređu na neke malo drugačije oblike ishrane, a možda su uplašeni jednostavno za svoje zdravlje. A znamo, strah je najveći neprijatelj, bukvalno. Probajte mjesec dana da izbacite recimo meso, uradite krvnu sliku pre i uradite krvnu sliku nakon mjesec ili dva dana. Tako je. I bukvalno neko može zaista statistički da proveri da li njegov organizam propada. I da i dek se ne plaše da će izgubiti proteine. Da, upravo to. Jer mislim, kao na kraju krajeva, neki ljudi mjesec dana postoje oni postovi gdje su ljudi na vodi. I mislim, sad svi sad pričaju o fastingu. To je sad baš postala velika tema, iako postoji u temi posta već hiljadama godina, ali sad je postalo mainstream. Tako da, to je recimo jedan savjet koji možemo direktno da vam probite. Idite, uradite analize, uradite ih nakon jednog perioda ponovno. Tako je, proverite, da. Nema ko šta tu nekog da ubeđuje. Bukvalno čovjek može sam to da proveri. A znaš da ljudi kad prestanu da jedu šećer, imaju glavobolje, rešava im se telo od toksina i onda bukvalno imaju te napade zavisničke, te neke panike. Tako da neke divne moje prijateljice prestale sa šećerom i baš im je trebala podrška prvo 2-3 dana da one skapiraju da stvarno imaju zavisnost od šećera. I bukvalno im je trebalo, ne znam, 40 dana da ne jedu šećer, da ga probaju da vide koliko je kiseo i koliko je katastrofa i koliko nije navučeni smo na mnogi stvari, uzimamo i zdravo za gotove i jednostavno ne ispitamo da li postoji stvarno ta urma koja je bolja zamena, a punoće ukusa je slična. I onda kažu, nemamo vremena, nemamo para, za koga ćeš ako nemaš za sebe? Šta misliš o medu? Pa vidi ovako, med nije veganski proizvod, da što ga prave pčele, ali postoji ta neka divna rečenica koju jako volim i zvuči mi jako, ja pčele obožavam, znači onako ne znam šta da ti kažem, volim njihovo i spirit i volim njihovo sve u vezi sa njima, da pojedeš meda koliko bi ti pčela dala. Da je to prava mera, meni je to hit. A ja znam, ja sam ga mnogo voljela i kao nisam mogla se zaustim koliko bi ti pčela dala ovoliko. Ja sam bila u fazonu, kašika meda. Ja sam volio veliki sladokus. Da, ne, mislim, med je stvarno i čudesna jedna namirnica. Baš sam nedavno negdje video neki članak na internetu da je u nekoj, valjda, grobnici faraona ili ne znam šta, nađena bila tegla sa medom.
koji ono i dalje, da kažem, nutritivno okej. Okay. I kao, znači, to je da neko potpuno ludilo. Sad, nisam, to bih baš provjerio, možda bi čak i ostavio link ako bi to uspio da nađem. Bukvalno sam bio ono, koliko je stvari to neverovatna supstanca i njegove lekovite svojstva i šta sve ostalo pčelice prave još mimo njega i propolis i sve ovo. Tako da, baš to da te pitam, jer mislim da je možda med lep način da ljudi koji hoće da izađu iz šećera, bar za početak uzmu med. Čisto jer ono... Opet je isto jako važno gde, jer dosta pčelica se stavlja šećer, onda jeste, i to isto meni prevara, zamislim, mučene pčele, on skloniš i med, onda dobiju šećer. Tako da, ako neko može da nađe... Ja bi možda, ako može neko da nađe stvarno onako dobar, ali to je jako pažljivo, nego sveže urme su fenomenalne. Znači, pasta od sveže urme, baš su slatke, jeftine su. To kad kažemo nemamo para, znači stvarno pijac je i dalje onako u Srbiji zaista okej. Da, imamo ih i ta kultura dalje kod nas živi, hvala Bogu. Pokušavaju malo da je ona... Da, ali imamo je. I nema nigde na stvarno, nema nigde na svetu gde ti maline, borovnice, možeš da kupiš na kilo. Ti u stvari svugde, čak i u ovim okolnim našim susednim zemljama, možeš da kupiš po 100 grama za puno para. Mi ovde, kako da kažem, raspolažemo takvim voćem da... Pogobo šumskim ovim, znači, čarolija, koliko je to nektar i u stvari oživljavanje energije iznutra, zaista ide putem prirode i žive hrane. Tako da, ono, kad god čovek može, kilogram istog voća neka slasno pojedi, nek se ne plaši šećera koje je prirodno, veštačkog da i nije ista stvar. Šta je šećer prirodni, on odradi u telu, to što je potrebno pokupi ono što nije i samo odnese iz tela, baš je čistač. I baš nam ga je priroda, ne treba da mudrujemo, samo pogledamo šta nam je priroda dala i sve je nekako savršeno u balansu. Da, to je ono, malo su zamenjene teze, znam jednu ovoj gospođu koja je baš jednom prilikom, sećam se, došla nam je nešto, bilo u goste i sad ja imam grožđe, sam stavila da, na sto. Da, divno. I sad ona u torbici ima fantu, a inače kao, ili ne znam, taj neki slo, a boluje od dijabetesa. Da. I sad ja kao grožđe i ona kao, pa ne, kao to je mnogo kao šećera, nije mi to, ne bi mi valjalo, ali onda pije fantu. Da. Jer kao to je, kao, kao okej, da uzima kao maloj dozi taj neki ono, mislim, koliko, da, koliko da, su sve tu to, ono, jest, zamenjene jest, teze. Jesu, zamenjene su. I dezinformacije su. I dezinformacije, a i ne samo to, nego koliko je, u stvari, eksploatacija šećera, mislim, nije uopšte toliko, u stvari, ne, bože, eksploatisanje nas kroz šećer, uopšte nije slučajno, zato što navodno, sad verujem da sam dobro upamtio, rađena su baš ozbiljne istraživanja gde je dokazano da šećer okida slične mozge koje okida heroin ili kokain kada ga uzimamo, da se bukvalno slični centri u mozgu aktiviraju, da je otuda ta adikcija za šećerom, odnosno zavisne, verovatne, i da je zapravo pakao skidati se sa šećera za ljude koji su navikli i da je normalno da postoje te ove fiziološke reakcije. Hteo sam da zaključim ovu priču kakao i ovaj naš razgovor u kom sam baš uživao. Još jednom zanimljivom pričom, pošto kad pominjemo i svetu medicinu, nekako mi uvek tu dođe onako, pojavi mi se ta reč psihodelici, odnosno kako ih zovu entodelici ili kako već, vezano za kakao. Čuo sam od nekih ljudi kada sam bio na Baliju, imao sam priliku da probam tamo ceremonijalni kakao, i onda mi je neko rekao da kada je bio negde u Južnoj Americi, da je imao neko kao blago psihodelično dejstvo od kakao. Znači da radi čak i na tom nekom nivou svesti. Sad možda ne nužno kao neki drugi psihodelici, ali da li misliš da je to baš vezano konkretno za kakao, ili su tim ljudima koji su imali to možda malo nešto još sipali dotno? Pa ne, moguće da su se nešto... Što kaže, ovaj, mešali su se istom ovom kutlačom s kojoj su pravili ayahuasku, kao pa je malo ušla kao... Mislim, čini mi se da što se tiče samo kakao, kada se pije ceremonijalna doza od 40 grama, 43 grama po nekom, ne postoje niš, ja volim kakao zato što stvarno možeš da imaš ceremoniju i da sediš i da voziš kući iz tog momenta, sem toga da ti je srce otvoreno ovako i da ti je um vrlo prisutan, ono što kakao radi, fokusira um, stavlja sve u sadašnji moment, a daje prostor da se stvari nekako prihvate i pregrle. Tako da što se tiče kakao, potpuno je fokus prisutan, jako dobro deluje
na učenje, na pamćenje, na memoriju kroz razne bolesti kao što je Alzheimer, baš nekako povezuje sve talase i nekako čini da se telo i mozak i sve, ceo organizam obnovi, okrepi. Tako da ljudi posle ceremonije kad piju tu veliku količinu, kakao i mogu da piju i kod kuće sami, mislim, to potpuno je ovaj kako dozvoljeno, sem dve od situacije, to su srčani bolesnici, jako srčani bolesnici, zato što je to preintenzivno u tom momentu i trudnice onda u 8. mesecu ne mogu da piju, zato što je nekako pokreće na energiju i na, i na, i na, tako da eto, te, to, to je to, a što se, i ljudi koji koriste antidepresive, zato što je ovo prirodni antidepresiv i onda sa veštačkim ne ide zajedno, desi se glavobolja. Mislim, nikad se ništa ne desi, nego prosto samo ta tri slučaja budu onako intenzivna. A što se tiče zdravo ljubavi, tu se pije dnevna doza od 20 gram, 10-20 grama, što se i preporučljiva je. Da. Mada ja, ono, sigurno jedno 50 grama dnevno, bukvalno poslednjih 5 godina pijem, tako da ono, okej, okay, na kakao sam skrvao. Hteo bih također da pomenem, isto sad kako polako privodimo kraj ovaj razgovor, jedan od tvojih projekata, koji sad ovde držim trenutno, u pitanju je knjiga koja će uskoro izaći, zove se Moja kuhinja, znači mogu da vide svi gledoci, slušalci ne mogu da vide, ali mogu da čuju naslov koji sam upravo izgovorio. U pitanju su energetski recepti. Sad, o čemu se stvari ovde radi? Kad kažemo energetski, na što tačno misliš? Pa, to je, mislim, baš onako, možemo da zaokružimo naš razgovor. Ovde je bukvalno sve ovo što ja živim na jedan moj i jedinstveni, individualni način, a to je da nekako nas podsjećam iznova i iznova na lepotu same prirode, na radost koju treba da budimo i entuzijazam koji treba da budimo u sebi, svom srcu i da podsjećamo druge, da pritom se zabavimo, da nam bude lepo, da bude korisno, da gledamo da nikog ne povredimo. I ovi recepti su smišljeni, u stvari nekako neki su stari od moje prabake, neke sam pokupila usput, neke sam napisala, uglavnom ovo je nekako recimo nešto što ja živim, a pritom da je veselo. Opet došli smo do tih šarenih boja koje jeste, mi smo nekako čarobna bića, punih boja i kroz ovaj život, kada ga tako nekako poštujemo i cenimo i volimo jedni druge i sebe prvenstveno, možemo da se vratimo tom delu sebe. Tako da, mnogo sam srećna zbog ove knjige i ilustracija Katarininih, tako da dobrodošli ste da je potražite u zdravo ljubavi, Moja kuhinja. Je to. Znači, jedan onaj, što kaže, kuvar za dušu. Kuvar za dušu, da. Tako si lepo rekao. To ne, da. Dakle, dobro, da. Da li će ona biti dostupna samo u zdravo ljubavi ili će možda biti objavljena i biće u formi knjige. Ona će da izgleda ovako, gledali smo da budu velike ilustracije, okay, da bi mogli da, ovaj, da uživamo u radosti dece u nama na jedan odrastao i odgovoran način. Tako da će biti i u prodaji u knjižarama. Odlično, super. Hvala ti na svemu. Hvala tebi, hvala vama za sve što radite. Mnogo volim tvoj studio. Ono, bukvalno kao da sam u nekom svom prirodnom okruženju, tako da hvala puno na razgovoru. Da li može kao da nam zameni kafu? Mislim, ja nikad nisam pio kafu, pa ne znam. Mnogo ljudi. Ne znam šta prouzrokuje ovaj nedostatak kafe. Mnogo ljudi je zamenilo i mnogo se bolje osjeća i opet kažem, neka hrana nam donosi kiselost, što nam opet stvara ostale neke stvari koje nas pozivaju na situacije u telu. Evo, lično ja sam imala problem sa tiroidnom žlezdom pre jedno 15 godina i dobila sam neki, 16 godina, i dobila sam neki lek koji sam trebala kao da pijem do kraja života. I u jednom momentu, možda posle 5-6 godina sirovo veganstva i tako čistog veganstva, meni doktor kaže, zašto ti piješ ove lekove? I u suštini moje telo se samo iscelilo. Tako da kada telu damo dobar napitak i dobru hranu i damo mu prostor u stvari da on sam odradi posao, da mu verujemo, kada dobijemo, ne znam, temperaturu, ne odmah da ga prekinemo proces, nego da, ne znam, napravimo sebi čaj, ušuškamo se, pustimo telo, čujemo telo, dozvolimo telo da kaže svoju istinu i da se odmori.
Ksenija, šta da kažem, toliko stvari, toliko tema u ovom razgovoru. Da, da. Nadam se da ćemo imati priliku da u još nekom narednih razgovora proširimo i možda malo dublje uđemo još neke teme. Ja se mnogo radujem tome. Da, hteo bih da ti se zahvalim za ovu predivnu razmenu. Hteo bih da pozovem sve naše gledaoce da te definitivno posete u tvom sjajnom jednom projektu koji se zove Zdravo ljubavi. On se, ako se ne varam, nalazi u... Venizelosovoj. Da, Venizelosovoj, to je dnu, šest, na dnu da. Francuske, pa se pređe Sara Dušana i odmah tu ima ona Nisova pumpa, odmah je pored. Da mogu da probaju sve ovo o čemu smo danas pričali, neverovatne slatkiše, definitivno najbolji kakao u gradu, možda u regionu. Hteo sam isto samo da podelim još sa gledalcima da planiramo sa tom da napravimo jedan dodatni ekskluzivni sadržaj koji će biti objavljen na Patreonu i za premium subscribe na YouTube-u. Napravit ćemo jednu vrstu reportaža gde ćemo doći kod tebe u Zdravo ljubavi. Prelepo. I gde ćemo napraviti jedan video pripreme određenih recepata. Možda ljudi da pišu šta bi želeli da pripremimo. Zato što mi imamo i slano i slatko i kolače i torte. Možda bi još bilo šta koga zanima, pa da vidimo ono većinu i da napravimo stvarno nešto što većinu zanima. To ćemo moći zanima. Da ostavimo u komentarima. Može neko ovi da ostavi šta bi volili da napravimo. Da spremimo nešto divno. Tako da, eto, to je ovaj to. Ništa, želeo bih samo da ti se još jednom zahvalim. Stavit ću sve ključne linkove i literaturu odlično, koje smo danas pominjali u opisu ispod ovog videa. I to je to, onda se vidimo brže bolje u Zdravoj ljubavi. Tako da, hvala ti. Hvala. Hvala vama što ste ostali sa nama hvala do kraja. Nadam tebi, se da ste hvala uživali. Svemu. Nema na čemu. I vidimo se uskoro u Kosmičkim putnicima.